naravno preupotrebe protrljati više stotina hiljada puta prepodne, popodne, idemo na Ibarsku magistralovu. Preko Ibarske magistrale na rolovano, drži prži, bežanije kraj Beograda i tako bliže šire dalje, nosi me, vodi me. Veliki pozdrav za naše drugara Lepomira, nego da si druže moj, svako dobro ti želimo. Ej zemljače za volanom, samo teraj desnom stranom, ne prelazi na levi samo. Čekaj ste, ne protavljamo. Šta ima tu cokola? Pivom, promuku sam ponovo. Ali dobro, stariš, sinoć je bio izuzetno dobar turnir, jak turnir, da napravio sam dobar performans, dobro sve, malo više sam pevao, nisam dozvolio da se glasim žicama, oporavio se, kaže, nemojte mi zameriti. Sada ćemo igrati na chess.com, partije je ono na ono naše, na 10 minuta, da popravimo rating, jedna stvar, druga stvar, da prikupim što više ljudi s kojim ću moći da sarađujem, radim i tako dalje, da upoznam nove ljude. Dobro večer, Savki 81, dobro došao na stream, poštovanje, kako si, što radiš, molim vas, zapratite me na YouTube-u, DTCS, na Twitchu, TASFD, ako treba priprema za partiju, pardon, ali za partije, i tako dalje, slobodno me kontaktirajte na tasfd.net.hotmail.com. Pa, naravno, da počnemo, veliki fan, 12 me zapratio, hvala ti puno, zemljače, čekaj, stani, da ćeš, čik, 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 pogodi, ajmo da vidimo, rekao sam, partije na 10 minuta, jer imam vremena, MR, Kile, 93 me zapratio, hvala ti puno, welcome to stream, sir, good game, sir, da vidimo, napravimo saradnju, ne znamo ko je čovjek, da vidimo kako čovjek igra, šta igra, kako igra, E4, D6, rekao sam, ajde jednu da me ubiješ, Mrkile 93, ja igram šah, gospodine, pošto sam te zapratio, dobro, mogu da ti platim pivo, eto, evo, platit ću ti pivo, molim te, zaprati me na YouTube-u i podeli što više ljudi da me čuje, dođe, vidi, itd., itd., hvala ti puno, na YouTube-u DTCS, itd., itd., ako nije problem, preporučujem svima da što više ljudi dođe na moj kanal, čuje, itd., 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 eto, nije problem, eto, ako nije problem, hvala puno. Eno, nedostaje mi, ne kažemo, Pirc, igramo još večeras, sutra je već na redu francuska obrana, pa ćemo da vidimo, dobro, rokada, rokada, da kažemo, čovjek igra neke sisteme, kako se zove francuska obrana, pa će da vidimo, Nedalor 71, dobro večer, druže, poštovanje, dobro došao na stream, kako si, što radiš, pa nemojte, mora da zagrmi, mora da tamo, mora C5 u tikvu, skakač G4, visićeš tamo, može skakač BD7 i C5, ajmo tu liniju da probamo, nismo igrali odavno tu liniju, skakač sa B na D7 i C5, Sokoljski, pivo, što imate od sokova, pivo, drži, prži, gore, dole, zovu me novinari, fanovi, naravno, prijatelju moj, C5 u tikvu, ideja da se otvori crnopoljec, furiz, majster, desi životinjo, dobro večer, drugari, moji, poštovanje, nadam se ste dobro, dobro došli na stream, drži, prži, kako ide zemljače, kako si, Dark Knight Srbija, welcome to stream, sir, hvala Bogu, uvijek sam dobro, kako ste vi, CD1, B6, LB7, i tako, bliže, širi, dalje, mislim da mi nedostaje još 5-6 ljudi, da kažemo, na Twitchu do 900, pardon, ja se vidim na YouTubeu do 900 followera, molim vas, zapratite me, da večeras, što se kaže, izađemo na vrata sa, kako se zove, da završimo, pa gde si deki zemljače, dobro večer Fajiću, da završimo večeras sa 900 followera, ako nije problem, ako mogu da vas zamolim, pa nemojte, molim vas, zapratio sam te na liče, zovem se Izigo, tamo, prijatelj, iskreno ti kažem, ne trebaju mi tamo followeri, veruj mi, trebaju mi followeri, kako se zove, na YouTubeu i na Twitchu, to sam već više stotina hiljada puta objasnio, rekao, zamolio, čuki, visiš ovde, dobro, A6, B5, veliki pozdrav, Sladi, Dojan Crta 66, dobro večer, druže, dobro došao na stream, kako si, što radiš, nadam se da si dobro, et, nisam ja majstor, ja sam samo običan čovek, više puta sam rekao, koji voli šah samo i to je to, pre podne, po podne, ujutru i uveče, skakač G4, E6, D5, čuki da vidim kako ti dišeš, prijatelju, to B8, Fajić, ti si doktor, bre,
Pa čekaj, stani zemljače, da si bio ranije. Dobro, prijatelj, ti kažeš, ako ti kažeš da sam doktor, nek ostane doktor onda, ja neću da se mešam. Čekaj, H6G5, čujem da se šah igra na ovom kanalu. Gde si PKS734, gde si zavljače, poštovanje, kako si, šta radiš? G5, skakačka 5, da sklonimo tog, da kažemo, jakog lovca. Poštovanje, nemače da se radiš, da si dobro. Uvek dobro, gospodine, uvek dobro, hvala Bogu, uvek dobro, uvek nasmijeno. Malo sam promukao, naravno, svaki dan streamujem, svaki dan pesma, i tako dalje, i tako dalje. Nosi me, vodi me, pitam kuda, činiš te, tako je, prijatelju, pa daj da kokamo kokice, čekam te ko zeblo sunce da odigraš, kako se zove, D5. I sad smo, da kažemo, prešli na neki način, popravljam, namještam, na više načina u Volški gambit. Ovdje ću da ga vodim na more, vodit ću te mala na more. Čekajte se, hoću skakat tu pa tamo. Hoću LC8 pa F5, tikva.com, bahato.com, metla.com, rolovano.com, nosimevodime.com. Pa nemojte, tako je, prijatelju. Pa gdje si ranije bio? Sunce ti pojede, a hoćeš to, pa da visim tu. Ako pojedem pešakom, otvorit ću ti ovog. Ako pojedem onog, visim tamo, eti. E, moji DNA, šta si odigrao, eti. Pozd, deki, ja sam zakasnio mnogo, veliki fan 12, nisi zemljače, ne možda zakasniš, budi siguran da kod mene niko nikad nije zakasnio, pa nećeš ni ti zemljače. Pa nemoj, molim vas, zapratite me na YouTube-u, DTChess, na Twitchu, TASFD, ajmo večeras, dragi moji drugari, prijatelji, poznanici, koliko god vas ima, da skupimo, da kažemo, tu famoznu cifru od 900 follower na YouTube-u. Ajmo, ja mislim da imam 895-6, znači treba mi još 4-5-6 ljudi, što se kaže, da skupimo, da vidimo gde smo, šta smo, drži, prži, pojede čovjek celu tablu, jedi, prijatelju, nemoj da si gladan, i treba da jedeš, jedi, treba, nemoj da si gladan jedati. Nadam se da ste dobro, nosi me, vodi me, nisam treba skakače 5, znači treba sam prosto drugačije da igram. Čoveku sam dao čistog pešaka, džabe, i sad će da me zeza, da me vodi na more, tamo, vamo, gore, dole. Imaću problema ovde, pazi, moram da ti priznam, kao čovek čoveku, tu pa će tu da visi. Šta je video zemljak, sunce ti poljubim? Ajde vidimo šta si video, et. Neće tebi, de, ništa, post, deki, neće tebi ništa ovaj, što, možda ga znaš? Jeli, zemljače moji dobri, možda znaš čoveka, ali znaš čoveka, to mi zanima, možda znaš čoveka, eti, možda, zemljače moji dobri, znaš čoveka, eti. Avo, brate, dosta novih ljudi došlo na moj stream, hvala puno na podršci, hvala puno na svemu, hvala ti, hvala za sve, sve, sve. Šta je ove radi zemljak ovde? Ću ga odvedem ja na more ovde, koliko ja vidim, ovde će, prijatelju, čekaj da se prepakujem, na skakač B6 dana C7. Dobro, ovo ću da vodim na more, pazi. Dođi, dođi, mala, da ti uzme meru, veruj, veruj meni, starome šnajderu. Tako je, prijatelju. Volim, prijatelju moji, kad se grčite protiv mene. To nekako obožavam. Kad se ljudi grče protiv mene, tu pa tamo, tu pa vamo. Kako da se prepakujem? Hajmo ovako. Hajmo ovako pa LD7. Pa ajmo ovako pa LD7, pa vrati se, Neno, vrati. Pa drži, pa prži, znaš već kako idete. Možda tu pa tu. Možda tu pa tu, kako da mu uzmem damu? E5. Nisam shvatio ideju poteza E5. Sad znaš ako pojedem ovdje. Tu pa će nešto da me zeza tamo, pa će ovamo. Sad znaš ako pojedem. Skakač G3. Nisam shvatio, a uzet će na C5. To mu je ideja. Pa uzmi, prijatelju, šta me briga. Desima Resko, 98. Dobro večer, druže, dobro došao na stream. Kako si, šta radiš? Nadam se da si dobro i tako, bliže, šire, dalje, gore i dole. Hoću F5 i E4. Pa da vidimo, brati. Hoću, prijatelju, definitivno F5 i E4. Pa ti dokazuj. Hoću F5 i E4, pa ti dokazuj do sutra, što se mene tiče. Ako te upita neko, šta sam ti bio ja? Naravno, prijatelju, da ti imaš sve. Naravno da ja nemam ništa pre podne, popodne, ujutri i uveče. Ali dobro, ajde vidimo kako si ti ovdje. Ajde, prijatelju moj, da vidimo kako si ti u ovoj poziciji.
treba mi za novine, što se kaže. Treba mi za novosti. Danas igre prave nevjerojatne greške, ali takav je dan. Šta ti kažem, druže, samo polako i bit će sve super, veruj mi, samo deke slušaj, samo opušteno, kao kod zubara, veruj mi. Čekaj, stani, ovaj mi pravi problem malo ovde, nemoj da mi zameriš, molim te, nemojte mi zameriti, molim vas. Čekaj, stani, malo mi ovaj zezao ovde, znaš, malo zemljak, imam slabije vreme, malo tamo, malo tupa tamo, tupa vamo, imaću problem ovde, pazi. Moram da ti priznam da ću imati problem ovde i to veliki problem. Ovi se izgleda, mene ne boji uopće čovjek. A vidim sad će ti igraš. Nisam nešto previdao, sunce ti poljubim. Nekako mi ovaj, mi se, znaš ono, ne da mi da dišem i ne da. To mi se ne sviđa, razumeš? Moram uvijek da imam neku šancu. Dama C6. Dama G6. To ti ideja. Pa dobro, prijatelju. Ako ti to ideja, imaš pravo. Poz, deki, kako si, kako ide? De si jako neon? Dobroveče, druže moj. Kako si, što radiš? Nadam se da si dobro i tako bliže, šire, dalje i gore i dole, eti. Da si mi dobro, sve zašava, nisam te baš dugo vidio na streamu. Nadam se da si dobro, eti. Baš dugo te nisam vidio, eti. Dobro, pozdrav nebitna persona. Dobro došao, druže moji, na stream. Poštovanje, kako si, što radiš. Nadam se da si dobro, pre podne, popodne, ujutru i uveče. Idemo na kokice i tako dalje, i tako dalje. Dobro, razvuci pitu, šta radim? Razvuci pitu, ovdje sam izgubljen. Ali dobro, šta da radim, visi tamo, visi vamo, raspala mi se pozicija, ovako dugo nisam stajao loše, to moram da priznam, pazi. Dugo, dugo te očekujem, baš dugo, prijatelji moji, ovako loše nisam stajao, pazi. Malo sam promukao, ali dobro, eto, moram da ti priznam da baš dugo nisam stajao ovako loše, pazi, to moram da priznam. Baš dugo nisam stajao ovako loše, pazi, B4, C5, odošle svi na vrata, sunce ti poljubim, a ja vamo nisam postigao ništa, što se kaže. Pazi, a ja vama, prijatelju moj, nisam ništa postigao, eto. Ali dobro, ajde da vidimo neke pozicije. Znači, B4 i Belim, mnogo bolji tu, bez daljeg. Pa, da, brati. I ja bi to odigrao kad bi znao, eto. Da sam te sreo ranije malo, ne bi mi srce za drugu ženicu znalo. Naravno, prijatelju, D6, da ti imaš sve, a ja nemam ništa. Mogu tu da stanem. Ne me ne zezam negde, aj tu ću da stanem, priđi bliže, što bliže, priđi, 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 što se kaže, priđi, zemljače, što se kaže. C6, D6, čakaj, LB5, čisto da mu ne dam neke pozicije, ali dobro, možda mogu da se grčim ovde. Deki, šta imate od sokova? Pa pivo, druže moj, pivo, eti, to je prvo ono, dobro, e sad kako da se prepakujem? Kako da se prepakujem ovdje? Ajde, idemo svojim putem. Takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, đavole, nemiri, u Novom Sadu, u Novom Sadu, ostani kraj mene, čekaj, stanim da povećam, ali tako, gde si, jega, adventure, dobro večer, druže, dobrodošao na stream, kako si, što radiš, nadam se da si dobro, prepodne, popodne, ujutru i uveče. Šta je ovo, sam stihulje? Ajde, brate, mora se grčim. Uću skroz kraljem tu da stanem, brate. Skroz preko Ibarske magistrale idem na sokove. Ma ide, Milanče, prijatelj, okolo naokolo, brate. I stanem kraljem na E5. Igor Vacke, od kad te sreh toh, ja nema mira, lepota tvoja mene opija, a ti ne želiš da vidiš to, jer ima ženica. Koliko ima beše ženica? Ma ima zemljak mnogo ženica, čekaj ću tu da stanem. Pa nemojte, des Igor Vacker, pardon, popravljam, namještam. Kako si, što radiš, druže? Nadam se da si dobro. I tako dalje, i bliže, i šire, i... Čekaj, E3, možda tamo, možda vam, nema ideja, skakač C4, skakač tamo da me zeza. Hoće čovjek da me vodi na mora, čekaj ću tamo da se prepakujemo vamo, et. Čekaj, ne, D6 predamo odmah, jaj, Dejane, brate mi. Ne obraćam pažnju, brate, ne obraćam pažnju. Ne obraćam pažnju. Gde stati? Ne obraćam pažnju, pojede tu i predam odmah. Pojede tu i predam odmah, brate. Ne obraćam pažnju, brate. Jednostavno ne obraćam pažnju. U totalno, dobro, ajde, šah ti je. Ne obraćam pažnju. Ali dobro, možda mogu da mutim vodu ovde, pazi.
Možda mogu da mu zamutim vodu. Super se, hvala, pitam Rain pre podnje, pa da mogu da strijam i da gledam Twitch i tako dalje. Aj, deki, grči se životinje. Gde si first meister? Čekaj da mu dam šah jedan, odvim, gde će da stane, vrti. Čekaj da mu dam šah jedan. Znači, totalno sam, ovaj mi je sumnjiv, mnogo je ovaj sumnjiv. Mnogo nekih poteza je čovek odigrao, dobrih, što se kaže, a ja ništa nisam stvorio, razumeš? Sumnjivi su mi ovi, mnogo su mi ovi zemljaci sumnjivi, pazi šta ti deki kaže, eti. Pazi šta ti deki kaže, ovi momci su mnogo sumnjivi, pre podne, popodne, ujutru i uveče su sumnjivi momci. Mnogo su sumnjivi ovi momci. Pazi, da ne mogu 200 poteza da pipnem fudbal. Pazi, ja dva istiram, dam mu i ja, brati. Pazi, prijatelj, ove dvojica, pojedeš tu, dam tu šah. Ajde. A imaš tu šah da daš. Mora večito da ih sere, što se da izvinete. Večito mora da... Dobro, dobio si partiju. Može revanš? Ovaj mi je sumnjiv, mnogo mi je sumnjiv ovaj. Nijednostavno mi nije dao šansu, ni u jednom trenutku partije mi nije dao šansu. Ali dobro. Good game, sir. Kako se kaže? Good game, sir. Čekaj, stani da vidim. Rapid... Pa ima, malo partije ima. Malo partije ima. Malo partije imaš, prijatelju. To mora da se proveri. Dobro, gospodin odigra jednu partiju i pobegao. Naravno, zemljače, jednu partiju odigrati i pobegnete. Dobro, idemo dalje. Tere vozi dalje. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Da vidimo, da napravimo saradnju sa čovekom, ako nije engine. Znači, E4, D6, Pirc. Ovo, C4, skakač, F6. Da vidimo kako ljudi igraju, šta igraju. I tako, bliže, šire, dalje, gore i dole. D4, G6, kažemo Pirc. A što visi na E4, što ja to nisam uzao, brati? Što je, prijatelj, ovo? Da li ovog... Na dama D4 imam skakač F6. Hoj da vidimo zašto ja tog ne bi smijel da uzmem. Znači, molim vas, zapratite me na YouTube-u da večeras dođemo do 900 followera. Trebam još 5 ili 6 followera do 900. Ako nije problem, molim vas, zapratite me na YouTube-u DTChess. Hvala puno, podelite svima da skupim što više followera, pratijaca i tako dalje, i tako dalje. Sutra s kojim će ljudi da sređem. Koji ti je omiljeni šahista? Magnus Carlsen, pre bio. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Šta je ovo, dobro? Pojedemo ovako, vidi, čovjek dade, crnopoljica dade. Ovaj, ja ne znam šta radi čovjek. E, mi je dao crnopoljica, ali ima pijona manje. Pa šaka manje. Ali dobro, da vidimo šta se dešava. Znači, molim vas, zapratite me na YouTube-u, DTChess, na Twitchu, TASEVD. Do neba vam hvala. Znači, treba mi dosta followera. Šta radi ovaj zemljak? Prijatelju, dame F6, visiš tu, to predaš odmah, vrati. Šta je ovo radi, vrati? Šta radi ovo? Ima figuru manje, ovo se zaza sa mnom, vrati. Good game, sir, good game, sir. Čista figura manje, 10. potez, vrati. Prijatelju, šta je ovo? Ovako ja igram. U Novom Sadu, u Novom Sadu, ustani kraj mene. Čovjek se zezda sa mnom. A meni isto, a od stariji Mihalj Talj. Pa dobro, meni Karpov i Kasparov. Da, PKS kralje. Šta radi ovo? Hoćeš i to da pojedem? Šta radi zemljaki? Ne razumem. Ne može čovjek da se naigra s tomom, već je kraj. Mr buba, mr tuba, mr oj, mr... Nemoj samo da me napadneš. Kao Boga te molim, nemoj samo da me napadneš. Šta je ovo, ljudi? Ovu životu nisam doživeo da čovjek ima čistu figuru manje za otvaranje igre dalje. Pozdrav svima, Met! Dobroveče, kako si, što radiš? I 300 topova neće ti pomoći. To si upravo, eti. Ja ne znam zašto čovjek igra dalje ovu poziciju kad ima čistu figuru manje iz otvaranja, brati. A dobro, misli čovjek da može plafon da padne, da nešto padne. Čekaj, stani, da ćeš i tako da... Nevjerovatnih likova ima. Majke mi moje rođene, da, ovaj se mene ne boji, eti. To si upravo, eti. Prijatelju, hoćeš ti da promenimo po jedno drvo, što se kaže. Ne znam da sam ja pričao kako se smeje Magarinja. Ne znam da li sam vam pričao kako se smeje Magarinjo, et. Nisam vam o tome pričao. A možda i jesam, et. Da, možda i jesam pričao o tome, et. Ne mogu da se setim, et.
Pazi da ti kažem, iskreno ne mogu da se setim kako se smeje Magarinjo. Gde si da čoni 1978, dobro večer, dobro došao na stream, kako si, što radiš? Šta radi ovaj zemljak? Vrti levo, vrti desno, vrti gore, vrti dole. I čovjek se definitivno, kad nam bodem skakačca 5, mene ne boji. Tako je, jedi prijatelju moj, nemoj da si gladan, sunce ti poljubim gladno, vodi ga na kokice ovaj zemljak. Ja ne znam ovo što, ja ne znam stvarno koliko još će ovo dugo partije da traje. Desi si dobro, poštovanje, kako si, šta radiš, dobro došao na stream, što se kaže, eti. Udahni duboko, vidiš da te hoću, najlepše se stvari ideš, ali samo preko Ibarske magistrale. Da, samo preko Ibarske magistrale, to si u pravu. Ali, čak i tvoj, dobro, drži vodu do gosti i odu. Drži vodu do gosti i odu, eti. Čovjek si dalje mene ne boji. Ma, ne! Čovjek si dalje mene ne boji, sunce ti poljubim. Zašto bi mi se bojati? Zašto bi mi se čovjek bojati? Naravno, čovjek vrti levo, čovjek vrti desno, čovjek vrti gore, čovjek vrti dole, zavrti mi su tikli. Neverovatnih ljudi ima, majko moje. Pazi, neverovatnih ljudi ima. Igraj mala ti, ja ću pevati. Igraj mala ti, ja ću pevati. Nema kako čovjek igra, šta igra, s kim igra. Pazi, čista figura više. I pešak manje. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 2, 4, 6, 7, 8 pionaca. Težak čovjek za saradnje, vrati. Znaš kako ćemo? Ajde, drži vodu, hoću promijenim celu tablu. Igraj mala, ne stidi se, povračina. Čekaj, stani, gde ćeš i tako dalje. Ja ne znam, zašto se ova partija još uvijek igrajete. Ali dobro, znaš kako se kaže, nosi me, vodi me. Pazi, teško ću moći da prođem ovde, a? Ili, pa dobro, ajde prvam da prođem. Dimba, a srce sam ovako, dimba, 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 dimba. U Novom Sadu, u Novom Sadu, ostani kraj mene. Ajde, prijatelji, da promenimo celu tablu. A srce samo ovako, dimba, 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 dimba. Čekaj da se prepakujem. Ajde, opet isto. A srce samo ovako, dimba, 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 dimba. Šta radi ove zemljaki? O, sunce ti, poljubim zemaljsko. Ajde, igriš 200 poteza, molim te. Dobro, ajde, sad ću C6, C5. Da račistimo gužu, što se gaže. Pa nemojte, molim vas, pa nemojte. Čovjek igra dalje, brate. Igraj, zemljače, moji dobri. Imaš pravo da igraš. Igraj ti, ja ću da pevam. Svejedno, čovjek je na kamura. Može stvarno da pobedi, jeti. I to što kažeš. Dobro, ajde, idem gore. Idem dole. Mene leđa ne bole. Ima pravo čovjek da igra, šta će? Šta će mučenik, ima pravo da igra, jeti. Pojedem, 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 drži, prži. Pa ajde da... C5 u tikvu i tu, tu, tu. Može, poješću tobom. Neverovatan čovjek, brat. Neverovatan, ovaj čovjek je neuništiv. Dobro, jedi Dene, nemoj da si gladan. Jedi Dene, nemoj da si gladan. Sunce ti bolje mi gladan. Još uvijek se igra partija, pazi. Pazi, još uvijek se, prijatelju moj, partija igra. Samo za pozdrav za Lepomira. Gde god da si, zemljače, svako dobro ti želimo. Čuvaj se, molim te. Ej, zemljače, za volanom, samo teraj desnom stranom, ne prelazi na levi samo. Tako je, prijatelju, pa naravno, da ti imaš sve, ja nemam ništa. Kako se to desilo, da ti imaš sve, ja nemam ništa? Daj to da računim. Pa ne. Čekaj, stani da trljam malo ruke. Čekaj, stani, moram malo da protrljam ruke, što se kaže. Čekaj, stani, prijatelju, da protrljam ruke malo. Čekaj, sad moram da popravim. Malo tamo, pa vamo, pa vrti levo, pa vrti desno, pa gore, pa dole, pa se odemo namo, pa se vratimo. Naravno, prijatelju, šak, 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 šak. Ajde vidimo koliko šakova možeš da daš, brad. Daj to, prijatelju, moj, da račistimo. Koliko ti šakova možeš da daš, pazi. Ajde da vidimo. Šak, šak, šak. Tu ćeš. Pa dobro, sad,
ulazi i top u igru. E sad polako, još 200 poteza. Pazi da je Anče damo da napravi sa HP šakom. Povedi čoveku remi, samo da pitam babu. Pazi da ti kažem, kao čovek čoveku, samo da pitam babu, zemljače. Evo, sad ću babu da okrenem. Pazi, samo da pitam baku tu. Čekaj, idem okolo, eti. Ma idem prijatelju, idem tamo, idem vamo, eti. Čekaj da vidim kako čovjek igra, eti. Pazi, rekao sam ti, da, pa neće da prihvali. Pazi, samo da priđem kraljama, da aktiviram svoju figuru, pa ćemo oni ja lako da kokamo kokice, razumeš? To nije problem, eti. Samo da vidimo kako čovjek diše, eti. Tako je, prijatelju, tako te ludo volim, ali reči dve, možda B4, možda A4, da ga čačne malo, nekako dišete. Možda prijatelj A4, da vidim kako diše zemljake. Možda i neću. Možda i hoću. Možda i neću. Pa nemoj. Joj, pa nemoj. Čekaj, stani, kako da ga odvedem na more i da mu kupim kokice na mnogo brz način. Tamo, pa vamo, pa drži, pa prži, pa odem, pa se vrati me. Možda A4. Hajde, sviđi mi se A4, malo da ga čačemo. Da vidimo kako čovjek... Lazaro, ti je me zapratio. Hvala ti puno, druže. Molim te, zaprati me na YouTube-u. DTČS, podeli svima koliko god vas ima i tako bliže, šire, dalje, gore i dole. Čekaj, dobro, ajde, sad ću tog da pojedem, onda uđem kraljem i dobijem partiju. Valja, mogu da dobijem partiju. Johnny Sine me zapratio. Hvala ti puno, druže. Molim te, podeli svima na što više ljudi, da me što više ljudi čuje, upozna, vidi, tako dalje, eti. Čekaj bre, idem svojim putem, eti. Molim vas, zapratite me na YouTube-u DTČS, da večeras pređemo magičnu brojku od 900, ili bar da dođemo do 900 followera na YouTube-u. Do neba vam hvala svima na podršci, do neba hvala svima što pratite moj trud, moj rad, i tako dalje. Još malo. 6 meseci rada, radi. Još malo, 6 meseci, 13. juna će biti 6 meseci kako sam došao na YouTube, na Twitch, na gore, na dole, preko Iberske magistrale, na sokove, na pivo, Gričko i Mičko, nosi me, vodi me, tako je, prijatelju. Ajde, prijatelju, ti da promenimo celu tablu ako ti slažeš. Ako te upita neko, šta sam ti bio ja, nemoj da predaš, nemoj slučajno da predaš. Meni 6. rođendan, pa opet slaviš rođendan, zemljače, pa koliko rođendana imaš, sunce ti poljubim, zemaljčko. Pa nemoj. Čekaj, F4 malo da ga demontiram, jete. Čekaj, prijatelju, F4 malo da imam gde da prođem, što se kaže. Radiš ko Japanac, brate. Kao Japanac, brate. Svaki dan stream, svaki dan novi dan, svaki dan analize, baze, igraj, pevaj. Znači, jednostavno tako moram da radim. Tako je, prijatelju moj, koji ti je cipele broj. Sad idemo preko Ibarske. Tu, neko te zove. Tu. Čekaj da se javim, brate. Čekaj da se javim, halo. Nemoj da mi predaš, pa nemoj, molim te. Zemljače, možemo ti da igramo do jutra, brate. Nije problem, jete. Prijatelju moj, možemo da igramo ti do jutra. Ako te upita neko, šta sam ti bio ja? Ja ne znam, brate, možda hoće remijet. Samo da pitam babu. Ajde, dajmo remijet. Pa zemljače, za remi, znaš kako se kaže, morat ćeš, prijatelju, bar 200 poteza da odigraš protiv mene, da bi partija možda bila remi, pazi. Možda. Pa nemoj. Ne znam da sam ja pričao za Gricki i za Micka. Naravno, prijatelju. Ma neću tebi deki ništa. Veruj mi. Da, napravi 4 dame i ponudi remi. Ne. Pa čoveče, ne ljuti se. Pazi, to ti je klasično, čoveče, ne ljuti se, znaš. Ne. Tako je, prijatelj, ajde još neki potez. Ma, prijatelj, ajde još neki potez. Ajde još neki potez. Ne. Čoveče, ne ljuti se. Ne. Pa nemoj. Šta je ovo, brate? Pa tako je, prijatelju. Neće tebi deki ništa. Polako.
tek je 52. potez. Još 100 poteza da ti dokažem ovu bolju. Strašno, brate. Strašno, majke mi moje rođene, strašno. E, moj Dejane, kako one kaže. E, moj Dejane. Ne, ne, ovaj Remi, da, krivugli lovac. U Novom Sadu, u Novom Sadu, e, ostani kraj mene. Beli mnogo bolji u nekim pozicijama. Good game, sir. Može remaš, gospodine. Naravno, da će čovjek, da, kako se zove, Slobodan Savić me zapratio. Hvala ti puno, gospodine John, ni sine, Dene, koji si ti kralj? Ja nisam kralj, gospodine, ja sam samo običan čovjek koji voli šah. Nemojte mi zamjeriti, ponavljam to, ponovit ću više stotina puta. I tako dalje, i tako dalje. Good game, sir, čovjek je odigrao partiju, otišao. Čekaj samo sekundu, molim te. Samo imam 898 pratioca. Molim vas, treba mi još, da kažemo, dva čoveka za večeras da dođemo do 900. Dehi, tehnički savjet, malo bolje namesti kamere da ti se osjeća pola glave. Dobro, napravi malo lepši kadar i pozivaj neku tablu šakovsku ovanu i probaj neki bolji mikrofon samostojeći. Dobro, druže, ovo je za početak samo. Sutra kad budem skupio parice, bit će onaj mikrofon, ono čuda i tako dalje, i tako dalje. Sad bolje, gospodine. Znači, mikrofon, mislim da sve radi, sve se čuje. Ovo je oće mučenik, remač. Pa ajde, zemljače, ako si navalio, brat. Ajde, prijatelj moj, ako si navalio, da ti dozvolim, brat. Nosi me, vodi me, čekaj, stani. Sad je malo previše podignuto. Dobre, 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 dobre. Ajmo da vidimo. Šta hoće ovi zemlje kod mene, brate? Ajde vidimo, E4, E6, francuska odbrana, na meniju, B6. Pa šta hoćeš, da igramo francusku, šta hoćeš? Ne razumem. Ajde, ajde, ajde shvatim. Tako je, ajde da igramo to što želiš da igramo. H6, sunce ti polje. Pa nemoj, čovjek se definitivno, G6. Au, brate mili, čovjek se definitivno mene ne boji, brate. Prijatelju, trebalo bi da mi se bojiš, pazi, da ti kaže deki kao čovjek, čovjek koji vede C3. Ime sadržaj, ručno samo malo tehnike da poraste gledanosti. Hvala ti puno, druže moj, na savjetu. Dobra ti je ova košulja. Pa iz ludnice. Gde si nabavio košulju? Pa ludnici su mi dali, sunce ti pa ne. Kaže, gde će za novu godinu? Pa, čuo sam da će bude dobro zezanje ulazi, čujem da je tamo ludnica. Ovo su spektakularni potezi. Ne, gospodine, ovo čovjek hoće da vidi kako dišem pre podne, popodne, kao što vidite, nastala ova pozicija gdje čovjek drži, prži, vrti levo, vrti desno. Pa dobro, prijatelj, aj ti, ako ti vrtiš levo desno, vrtim ja levo desno. I onda samo u jednom trenutku neće imati, što se kaže, deda stane i samo će da bude, nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Dobro večer, zemljače. Čujem, ulazi ludnica. Ne, tamo sam za novu godinu. Pa nemoj. Da, da, ne, samo pitaju me ljudi. Kaže, ti si totalno lud. Kaže, ti si totalno... Kaže, Lazar Jojić me zapratio. Hvala ti puno, druže. Do neba ti hvala, et. Lazar Jojić me zapratio. Do neba ti hvala, et. A u sunce ti poljubim. Šta je ovo? U Novom Sadu. U Novom Sadu. Čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi, za početak 1000 followera na YouTube-u. Ja nemam šta ovaj protivnik, ja ne znam šta ovaj protivnik pokušava. Pa hoće da me vodi na more. Hoće zemljak da me vodi na more i da mi kupi kokice. Evo, ja ću da ti kažem šta hoće. Vidiš da čovjek igra levo, igra desno. Pa dobro, čovjek igra kako zna i ume. Vidiš, ja igram levo, desno, vrti tamo. A vidiš, sad ide igra čovjek. Ko je ovo država? Ne znam, Izrael, da li Izrael? Da li Izrael? Da, Izrael, welcome za Izrael. Čekaj, stani da imamo. Sad je diskutabilno kako ja da se prepakujem, kako me Bog dao, a dao me. Hajde, ale, tri dama, djede da ga čačne malo. Jel Dejan Jovelić onaj... Da, da, gospodine, da. Pozdrav za Dejan Jovelju, našeg dobro drugara, vrati. Našeg dobro drugara, pozdrav da god da si. Čovjek je malo brži od ostalih. Sunce ti poljubim, čovjek je mnogo brži od ostalih. Mnogo brži od ostalih, sunce ti poljubim. Pozdrav za Dejana i Ovelju. Da god da si, druže, svako dobro ti želimo. Ako imaš vremena, dođi na stream da popijemo pivo, da se družimo, šalimo, zezamo.
I on me gleda, po svi trebaju mi, ili koristiš neke socijalne, ili koristiš neke Ćao Tasevže, Bora Lucifer, welcome to stream, sir, dobro večer, dobrodošli na stream, koristim sve moguće, i Twitch, i Twitter, i Instagram, i Face, i Mail, i Skype, i Viber, i WhatsApp, i ne znam već, mnogo nekih stvari, eto. Čekaj, stani, sad je već košpanka nastala, skakač tu, visićeš tu, skakač tu, pa F4 u tikvu, jaoj, ovdje će da puca, sunce ti, poljubim, ovdje će da puca. Udahni duboko, F5 u tikvu, H4, G4, tamo, vamo, ne znam kako da se prepakujem, najbolje što se kaže. Hajde skakač K2 i F4 u tikvu, stavi link u opisu da te zapratimo svi, evo. Ovdje ću da stavim, da kažem, i YouTube, DTCS na YouTube-u, na Twitchu, TASEVD. E, to mi je Twitch. Znači, prvo je YouTube, drugo je Twitch. Molim vas, zapratite me u što većem broju, da što više followera, pratioca, poznanika, ljudi s kojim ću moći da radim, da sarađujem i tako bliže, šire, dalje, gore, dole i tako dalje. Nemojte mi zameriti, ovako vas molim, promukao sam. I tako je, Srbine, tako je, kako je. Čovjek se mene, Facebook, Instagram, Tasev Dejan. Samo kucaj Tasev Dejan, lako ćeš da me nađeš, veruj mi je. Pa ću ti F4 u tikvu i kad pojedeš tu, pojedem. I onda ću F5 u tikvu, celu tablo da otvorim. F4 u tikvu. Zamisli, snimiš video u šrku lozi, šta misliš, ko bi gledanost bila? Ogromna, brate. Ogromna, brate. Veruj mi, to niko nikad nije uradio. Niko nikad, pazi. Ja ću to da uradim, brati. Demontaža, gledam te i moja baba da te zaprati. Gledam da te i moja baba zaprati na Twitchu. Hvala ti puno, Demeče. Do neba ti hvala, druže moj, na podršci. Hvala ti, hvala za sve, sve. Dobro, evo malo, drži, prži. Znaš kako se kaže? Nosi me, vodi me. E, čekaj, stani da ga ja pitam. E, i da te pitam, koji je to ritam? Top F2 i onda Top F1 gomila.com. Ovdje će da puca, sunce ti poljubim. Ja se šalim, zezam, pazi, ali ovdje će da puca. Pa nemojte, molim vas. Čekaj, hoću tu. Ovo mi se sviđa ovdje. Ovo mi se sviđa ovdje. I da, i tvoja baba, da, pojeli bi i tabloid. Pa dobro, šta da radiš? Šta da radim kad ne mogu tebi da se vratim? Šta radi ovaj zemljak? Top E2 i gomila.com. Dobro, i sad biram koju ću gomilu, da li na F2, da li na E2. Znači ovdje će vrlo brzo da poleti. Pazi, ovaj kad se otvori, to je kraj partije. Samo da kažem. Čik, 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 pogodi. Pozdravi je, pozdravi. Vidi ovo, brate. Šta radi ovaj zemljak, sunce ti bolje vidi. Čovjek dade, čistu figuru dade čovjek, brate. Ajde, shvatim ovo, brate. Čovjek je odigrao prije move skakača F5. Pazi, pojedem tu, pojedeš. Pojedem tu, pojedeš tu. Pojedem tu, pojedeš tu, pojedem tu. Gde sam ja tu? Gde sam ja, zemljače? Sunce ti, poljubim, zemaljčko. Gde sam ja tu? Ili top F3. Možda top F3 da stanem, možda top F1. Što da ne, brate. Čekaj, stoji sva mala. Ako pojedem, pojedeš. Pre šta je... Uhvati se za tikvu, Dejane. Sunce ti poljubim, gomila.com, prijatelju. Pa nek on zemljak dokazuje, brat. Gomila.com, brat. Pazi, radi mi top na E liniji, na F liniji. Lovci rade, skakači rade. Pa ja ne znam, šta treba mi još, samo još i kralje da uvedemo igru. Dobro, top F3. Definitivno top F3, dobro. Pa da, gomila po F, brate, gomila po ovde, gomila onde. Ovde ću da pucam. Pazi, ne da imam sve, nego šta radi ovaj zemljak, brate? Aj, Gricko i Micko. Ajde, prijatelju, Gricko i Micko. Ne znam da li je zemljak čuo za Gricka i Micka. Mora da ga pitamo, da li si zemljače ti čuo za Gricka i Micka. Lusteri nam prodaju na mali narode. Na mali narode, sunce ti poljubim lustersko. Na mali narode, na lustere. Čekaj, stani, ovaj će da visi u nekim pozicijama prepodne. Čekaj da se prepakujem, i sad E5 kad nabodem, ima da bude bacila je sve niz reku,
Ja ne mogu to, posle tebe nijedno nisam, tako je. Znaš kako se ovo u mom kraju kaže, prijatelju? Ti ćeš na gomilu, ja ću na gomilu, brate. Da vidimo čije gomila jača. Da li tvoja gomila ili moja gomila? Ja se izvinjam, nemojte mi zameriti ove, da kažemo, šala, zezanje, inače to, kako se zove, dupliranje topova, da kažeš top iza topa, dupliranje topova, da, samo na nulu. Bacile je Svemir Zeku, 10 ćelavac, 13, ako mi nisi zapratio zemljače, molim te zaprati me na YouTube-u, DTCS, na Twitchu, TASFD, do neba ti hvala, drži, prži, gore, dole i tako dalje, već. Kaže neka mora bukvalno shvati šahovsko pravilo, aktivira sve figure, on aktivira kralj F3, kralj F2. Da, i to što kažeš, i to si bravo. Čekaj, kako da se prepakujem? Čekaj, ja ću, ajde ovde, pa hoću tamo da ga napadnem vamo, et. Da, ajde da vidimo, brate. Čekaj, stani, ovo mi pravi čovjek, probleme mi pravi, pazi, ne mogu tek tako lako da ga dobijem. Prvu sam ga dobio, da kaže čovjek mi dao figuru, ali ova partija traje 200 poteza, ovdje nešto nije u redu, pazi. Ili se čovjek prvu partiju sa mnom zezao, što se kaže, čekaj, jutarnje razgibavanje jedno, tako je, prijatelju, šipku uzmi pa me napadne. Pa nemoj, on kakav je zemljak, on će stvarno me napadne. Čekaj, H4, H5, da ga demontiram. Gadanje na opasanjem, pazi. Pazi, H4, H5, da bi otvorio moje drvo, što se kaže. A na G5, vratim se nazad. Ajde, H4, H5. Ideja mi je H5 da bi otvorio lovca. I onda će da zagrmim. Onda će da bude grmljavina.com, sunce ti poljubim. Tako je, prijatelju. Tako je, prijatelju. G5, H5 u tikvu, na šah, pomerim se. Ajde, H5 u tikvu. Kulturno, šipkom iza leđa. Ba! Ne, juče je bilo, kao što ste vidjeli, ima pravo čovjek da igra. To si upravo. Čovjek ima pravo da igra. Ali da ti ja kažem kao čovjek čovjeku, čovjek ima pravo i da preda, brate. Pa ne! I LH6, ali ima SG4, jaj! Ptico jedna, ptico! Našo si, to si, našo da me zezaš. Meni dobiješ oplate, et. Da, pazi, čovjek ima pravo da igra, to mu niko ne može zabraniti. E, sad je problem šta ja da igram, kako me Bog dao, a dao me. Čekaj, možda, čekaj da se vratim. Čekaj, vrati se, ne navrati, pretim tu da pojedem, u nekim pozicijama ću tu da pojedem, sigurno, pazi. Sigurno ću tu u nekim pozicijama, gričko i mičko. Tako je, prijatelju moj, pa desi je ranije bio, sunce ti poljubim, desi je ranije bio. Sad preti G5. Da me čačka malo. Nije naivan ovo, ja se šalim zezem, ljudi moji dobri, ali ovaj uopšte nije naivan zemljak. Kako da se prepakujem ovdje? Iskreno, nalazi čovjek neke poteze, čudne nalazi, kako ga Bog dao, dao ga Bog. Šta da igram ovdje? Taj ne visi, D5, E5. Čekaj da se pomeri malo, vidim kako diše. Kakva kultura kad je nemaš? Pa ne znam, brate, ne znam o čemu se radi, daj to da račistimo. Gde si Nikola ST, dobroveče, dobrodošao na stream. Tako je, prijatelju, tako je, razvuci pitu, čekaj stani provera.com, čekaj stani provera.com. 899, 899, 899, 899, na vali narode, još jedan, da kažemo, mi treba follower da bude, nosi me, vodi me. 900, sunce ti poljubim, ljudi na YouTube me prati, tako dalje, tako dalje. Možda tu da promenim celo tablo. Posviđa mi se ovaj. Znači, još jedan, molim vas, ako nije problem, još jedan čovjek mi treba za, kako se zove, razvuci pitu za 900 ljudi na YouTube. Ajmo, molim vas, ljudi, još jednom čovjeka da nađemo, pa makar i da platimo. Pa ne, puzi doma H4, sunce ti poljubim, ovaj se ne zezza, ljudi, moj, ovaj se ne zezza, ljudi, ovaj se ozbiljno ne zezza sa mnom, pazi. Šta je ovo, sunce ti poljubim, ću zemljak da me dobije ovu poziciju, vrati. Ću zemljak da me dobije ovu, čekaj, sad ću da ti donesem još jedan čovjek za 900, sad ću da ti donesem, donesi zemljače još jednom čovjeka.
Još jednog, pa onda mi dovedi još milion i jednog i tako dalje i tako dalje. Do neba ti hvala, platit ću ti pivo, gdje god da si, kogod da si i tako dalje. Hvala puno, pa gdje si ranije bio zemljače, to da mi kažeš. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Grči se, Dejane, sunce ti poljubim je. Znači, smo srušili 900, jesmo. Joj, hvala puno. Srušili smo sve rekorde, drži, prži, gore, dole. Šta je ovo, ovo se definitivno zemljak mene ne boji. Hoće tope fijan da mi nabode. Hoće tope fijan da mi nabode i kad nabode šah, šah i mat. Sunce ti poljubim. Nisam vidio da hoće čovjek da me vodi na more, brati. Šta da igram ovdje? Pazi, preti da me dobiju potezu na dame 1 tope fijan i na kralju fijan mat. Ako uzmem damo mat tu, G3 moram. Gde si? Miki Deke T. Idemo na more. Dobroveče, druže, kako si, štraviš? Dobro došli na stream. Čekaj, stani, ovo mi pravi probleme, ozbiljne probleme mi lik pravi. Ne mogu da se, znaš, izgubio sam vreme pričajući i šalići se. Imam problem ovdje. Pazi šta radiš. Znači, imam probleme ovdje, priznajem, ovaj ste uopšte zemljak ne zezza, pazi. Pazi, dobit će me lako ovdje. Uhvati se za tikvu i dobit ćeš ga. Čekaj, stani polako. Imam problem ovdje, definitivno imam problem. Vidiš šta mi čovjek radi, brate. Ubi me čovjek, brate. Da, ovaj mi je sumnjiv, pazi, ovaj mi je sumnjiv. Da vidiš, dama F2, dama F1. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Moro, doću F5, možda u nekim pozicijama E5. Strašno. Ma žuća ima ekipu, eti. Ko je te žuće sad? Čekaj, stani, daj to da račistimo. Ko je te žuće? Sunce ti poljubim, žuto. Čekaj, samo malo. Skaka C3, da račistim gužvu. Ili LF4, čak i D5, dolazi u obzir u nekim pozicijama. Skakačka 2 bi možda mogao. Skakačka 2 bi možda mogao da odigram. Sviđi mi se skakačka 2. Deki, pazi, dok trepneš, ode ti čovjek na more, to si u pravu. Prepakuj si demontaža.com. Čekaj, stani, mora se prepakujem. Definitivno moram da se prepakujem. Naravno, to smo se složili da imaš. To smo se, prijatelji moji, složili E5 u tikvu. E5, definitivno tikvu. Pa ti dokazuj je. Napote kao da, da, brate, napo me čovjek, za sve pare me napo. Dama D5, visi mi mat. Da, ovdje sam izgubljen sada. Visi mi mat na H1 mi visi. L4, skakač 4, tope 4, predam odmah. Kako držim ovu poziciju? Kako držim ovu poziciju? E, moj Dejane, šta si uradio od buradi? Pojedem, šah tu, mogu da pobegnem. Da li je moguće ova pozicija? Da li je moguće ova pozicija? Sunce ti poljubi. Znači, nevjerovatno što mi je čovjek uradio. Bukvalno, da, pa, bukvalno futbol nisam pipno, pazi. Definitivno ova pozicija, definitivno futbol nisam pipno ovdje, pazi. Čovjek me ubi me, brate, futbol nisam pipno. A prošlo, kao da igrao nogom, brate. Šta pretiš? Dame F3, top F3. Šta zveš ako pojedem lovca? Prijatelju, šta zveš ako pojedem lovca? Ma neću ti pojedem lovca, igramo dalje. Neću, prijatelju, da ti pojedem lovca. Nudim ti remije. Ovo je sumnjiv, pazi da ti kažem. Prijatelju moj, ovo je sumnjiv, za sve pare sumnjiv lik. I to baš sumnjiv lik, pazi. Sumnjiv je ovaj zemljak, i to baš sumnjiv zemljak, pazi. Malo pre dao čistu figuru džabe, sad igra sine kao da mu je zadnje. Daj, sad sam izgubio, nemam potez, visi mi cijela tabla mi visi. Dobro? Da, igrao kao nogom, a vidi sad ovo, brate. Dobro, dobio si partiju, good game, hoćeš jednaš. Da, znači, bukvalno futbol nisam pipno. Ja sam sve odigrao i futbol nisam pipno. Ovo je sumnjiv, mnogo sumnjiv, pazi. Mnogo sumnjiv lik, brate. A prijavit ćemo to sve, naravno. E4, D6. Dobro, malo pre daje figure džabe, a sad igra 3-6, brate. Pa nek igra. Dobro. Ajde da vidimo kako čovjek igra. Vidiš te igra, skakač F3, skakač C3, D3, sisteme igra, brate. Sisteme, da kažemo, crni, nema problema. Dobro, rolovano. Dama D2 velika, možda mu je to ideja. Dobro, C5, skakar C6. Pa da vidimo kako se kokaju kokice. Pa dobro, vete. I F5 u tikvu i... Pa da igramo dalje, šta skakač G4, skakač E7 i F5. Pa dobro, vete. Hajde, probamo da vidimo neke pozicije.
Ovaj mi je sumnjiv, pazi. Moram da ti priznam da mi je ovaj baš sumnjiv. Prošli put, da kažemo, igral nešto levo, desno, zeza se, a vidi malo pre partiju, nisam pipno futbol, brate. Pa dobro, prijatelju moji, jete. Možda B5. Ovo je to B8, B5. Ne bi bio prvi put da ti vrate rating. Pa Janko, Lele, sve neki engini, nemojte gospodine psovati na mom kanalu za početak, molim vas. Ako nije problem, recite slučajno, da, da, ima ih ne malo, mnogo ih ima, to smo se složili. Znači, baš ih mnogo ima što se kaže, ali dobro, znaš kako se kaže, šta da radim? Pojedemo ovako. Ajde, pojedemo ovako. Da, znači, Janko, le, a, le, molim vas, nemojte psovati na mom kanalu. Molim vas, da ne proradi metla, gospodine. Ja ako proradi metla, to znate već kako ide. To neću da vam objašnjam kako ide. Skakač G4, visi tu, skakač E5. Možda E6, sad mogu već da se prepakujem. Ajde, ovo mi se sviđa. Skakač D7, skakač E5. Ovo ne liči igrača iz prve partije. To smo se složili. Zvezdica, ako tu brzini ukucaš, onda može zvezdica. Ako opsuješ, to ne može. To da se složimo. Rekao sam, da, da, preuzela baba komande. To si u pravu. Dobro veče, Aleksandar Ned. Aleksandar Ned, Miki Deket. Znači, čovjek me mnogo brzo demontira, a ja da nemam šansu. Znači, to definitivno nešto nije u redu. To definitivno nešto nije u redu. Dobro, ajde pojedemo ovdje, vidim kako dišiš. Ajde, prijatelj moj, da pojedemo ovdje. Skakaš D4 i skakaš D4. Možda skakaš D4. Pivo! Dobro, ajde skakaš D4. Vidim što si vidio, hoću skakaš D4. Vratim ovog nazad, pa drži, pa prži, pa gore, pa dole, pa da vidimo, eti. Mogu pešakom da pojedem, mogu damom da pojedem, mogu prijatelji moji damom da pojedem. I sad lovac radi, ali nema ništa po toj dijagonali, eti. Ali nema ništa po toj dijagonali, eti. Nema ništa, prijatelji moji, po toj dijagonali, eti. Pa ti vidi šta ćeš. Pa ti vidi da si moja devojčica, živela bi ko kraljica, danju ko kraljica, noću ko kravica. Vidi, ovo je SD5, čovjek odigra, eti. Čovjek mrtav vladan odigra SD5, brate, visi na B6. Ovi se ne zna sa mnom, pazi da ti kažem. Pazi da ti kažem, ovi se uopšte nije naivan lik, razumeš? Čekaj bre malo. Ajde B5, vidim kako dišiš. Pa da nije SD5 loše, pa nije ni dobro, eti. Osto lovac protiv lovca, da kažemo, u granicama možda remija, možda, i LF6 drži vodu i na to P4 dama tu i na to B3 dama 5, može LF6, pa igra na remije, brate, pa dobro, šta da radim, ja neću remije, brate, to je sigurno da ja neću remije, pazi, igraće se ova pozicija, raznobojci moraš da ga napadneš sada, gospodine, preti to P4 da mi uzme damu zemljak, ali imam dama 1, to nije video, eti. To Zemljaković nije vidio da imam dama 1. Da promenimo celo. A oće tu da pojede na kraju. Dobro, prijatelju moj, što si na kraju srca? Dobro, dama 4, dama 5. Da mu ne dozvolim da mi uzme damu za početak. Da mi Zemljak ne uzme damu za početak. Pa da vidimo gde smo, šta smo i kako smo. Pardon. Ali dobro, eti. Deki, jel igraš bullet game na Lichess? Ne. Ne. Ne, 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 ne. Redko, možda sam jedan ili dva put odigrao za Trio Fantastico, kako se zove, ne, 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 nisam igrao, stvarno nisam igrao. Samo malo, malim te, samo malo. Top C8 i C4, možda top C8 i C4. Sviđi mi se to top C8 i C4. Da ga malo čačem, što se kaže. Zanimljivo igra čovjek. Moram da priznam zanimljivo, možda ovim topom na C8. Ideja mi je C4, bilo bi zanimljivo da vidimo i to kako igra doktor Šah. Pa dobro, to nisam igrao, to bi mogu da ubacim. Ali tu ne mogu da komentarišem s vama onda. I 3 minuta mi je, da kažem, bilo problem da komentarišem, da analiziram, pa možda ako napraviš slobodnog pešaka, pa probat ćemo da stvorim ovde ovo A5, B4 i da izađe jedan na vrata. Jedino mi to ide, A5, B4 i da izađe ovaj na vrata. Pardon, izvinite, molim vas, promukao sam. Pa dobro, možemo da ubacimo i to na minut, jer to stvarno nikad nismo
To sam samo rekao, sam par puta sam radio dama 5, dobro? Pa možemo i to da ubacimo, što da ne bete. Možemo i to da ubacimo, što da ne bete. Na minut ili na minut plus 1, ali to je samo ono, vuci. Znači, znaš, nije to šah, čak i 3, na 3 minute mi ne mogu da stignem da pričam s vama i da diskutujemo o pozicijama, što se kaže. Definitivno B4 i sad ću da ga vodim na more. B4 pojede, pojedem topom i izađe ovaj na vrate, izađe. Izađe, prijatelj, ovaj na vrate. Special gift za 1000. followera, eti. Pivo, može. Ili velike kokice, kako god želiš. B4 pojede. Fondora, ide B4 u tikvu. Da, specijalan poklon za 1000. followera, pivo, veliko pivo, eti. Za sve ostale kokice. Pa B4 u tikvu, to smo se složili, to sam i odigrao, B4 u tikvu. I sad ću sve da promenim i ja do vrata ide, ne može drži ja pešaka. Ne može zemlja da drži ja pešaka. Dama tu, dama tamo, dama vamo, eti. Preti dama H6, a dama A4, visiš tu, ima LD1. To hoće. Ide mi lanče, to si upravo, ide mi lanče i nosim sad sa sobom LC3, ima dama H6. Ima dama H6 da me zeza tu nešto. To mu ideja da me zeza. Pa dobro. Dama tu i A5. Definitivno dama tu i A5. Možda. Možda hoću, možda neću. Da, hoću A5, hoću dizinu vrat. Ne, na dama A4 ima LD1 da me zeza. Ima LD1 da me zeza. Ovako A5 i preda odmah, razumiješ? Naravno, prijatelju, da ti imaš sve, naravno da ja nemam ništa. Ajde, pojedem na C5, dama C5 i ćao zdravo. Očistim celu tablu i opet ostade ja do vrata. Dobro. Šta radi ovaj zemljak? Pojde. Idu dvojica, ide mi lojica. Idu, prijatelju, dvojica, ide mi lojica. Pa ti vidiš šta ćeš. Znaš kako se kaže? Pijana bode, A4, B3, odošle svi, brati. Davaj, da. Ovo je sve teorija do 90. Ako ti tako kažeš. Ako ti, prijatelju moji, tako kažeš, tako neka bude. Samo da vidim kako da se prepakujem sada. Lepo se prepakao čovjek. Da, od 90. počinje partija. Od 100. počinje partija, izvini. Od 100. prijatelju moji, počinje partija. Pa dobro, idi se drži. Pazi, od 100. prijatelji moji, počinjem partije. Mala je 90. Mala je 90. potez, od 100. S ovim se mučim, brate. Pazi da ti kažem, ove lik mi se grče. Ove lik će da me vodi na more. Nisam zadovoljan kako je ovo ispalo. Pazi da ti priznam. Nisam zadovoljan, prijatelji moji, kako je ovo ispalo. Ali dobro, znaš kako se kaže? Teraj vozi dalje, znaš kako se kaže? Znaš kako se kaže, prijatelji moji, tere vozi dalje, hoću A4, da ga malo čačnem, brati. Pa moram malo, znaš, tamo, malo vamo, malo gore, malo dole, brati. Ali dobro, dvojice su tu, pazi. Tu su dvojice, za početak smo dvojicu stvorili. Za početak smo, prijatelji moji, dvojicu stvorili. E, sad da vidimo kako da stvorimo još nešto. To smo se složili. Pa da vidimo kako da stvorimo još nešto. Da vidimo, polako, brate, pa da vidimo, gde smo, šta smo i kako smo. Bitno je da smo mi dvojicu stvorili, to je najbitnije, da su dvojica tu. Pa ćemo da vidimo za trećeg, za četvrtog, za petog. Čekaj, prijatelju, hoću da promenim damu. Hoću baš u toj poziciji da promenim damu, jer ova dvojica mnogo brzo će da izađu na vrata. Mnogo brzo, budi siguran šta ti deki kaže. Budi siguran šta ti deki kaže. Ova dvojica će da izađu mnogo brzo na vrata. B3 pojede i ostade mi lanča koji će da trči. Ostade, prijatelju, aj malo tamo, malo vamo. Malo da ga čačnem. Dobro igram, čovjek, pazi, igra dobro. Vrti levo, vrti desno. Znaš, mala asistencija, G5, to će škafu i tako dalje, znaš. Vidiš da čovjek me, znaš, prepakovo se, što se kaže, razumiješ? Ali dobro, to ćemo sve posle da proverimo. Akurasi, ako nije problem, molim vas, proverite prošlu partiju, čini mi se da će da bude mnogo, brate. Sve ti je blokirao, sad možeš i ti njega, pa ja neću da ga blokiram. Ko je rekao da ću ja njega da blokiram? Ja ću da ga vodim na more, brate. 200 poteza će da igramo prijatelju i vodit ću ga na more. Pa naravno, brate. Naravno, prijatelju moj, da ti imaš sve, naravno da ja nemam ništa prepodne.
tu pa tamo, pa vrti vamo, pa odem kod četkove pijace, pa ajde tu, pa ajde promenimo dame, pa tamo, pa vamo. Znaš kako? 200 poteza, brati. Tako je, prijatelju. Tako je, prijatelju moj. Dobro, ajde opet da te nateram da promenimo dame. Dok ti se u glavi ne zavrti da te nateram da promenimo dame. E sad ću B3 i kad pojedeš, onda ide A4 mnogo brzo, brati. E sad ću B3, žrtvujem pešaka da bi otvorio topa, dama uleći i tako dalje, brati. E sad možda kokamo kokice. Sad, e, pa sad ću da te vodim na more, zemljače. Sad ću, zemljače, da te vodim na more ovde. E, tako je. E sad ću da ti nabodem tu A4 do vrata, što se kaže. Što se kaže, prijatelju moj, do vrata će da ode ovaj, brati. A ti se zezaj sam na mene. Dama B4, visiš tu, brati. Šta je vidio ovaj zemljak? Sunce ti poljubim zemaljsko. Šta je vidio ovaj zemljak? A na tu ima C5. Pojed, oću tu, oću, da pojedem na B3. Da, pa mogo sam i tamo, što kažeš. Mogo sam i ovamo, što kažeš. Hajde vidim kako diše. Hajde vidim kako diše. Ovaj ostaje za kraj, pazi. Ovaj prijatelj moj ostaje za kraj. To ti deki garantuje, pazi. To ti deki garantuje da će ovaj da ostane za kraj, brate. Za kraj igre, pazi šta ti deki kaže. Pazi, pazi, pazi šta. Sad ću topa da prebacim preko Ibarske magistrale. Sad ću prijatelju topa. Da, sad ću topa da prebacim preko Ibarske magistrale. Tu, pa siđem dole, pa dama tamo, pa vamo, et. Pa dobro, ajde, hoću opet, hoću tu. Hoću da siđem do reke. I čak ću da žrtvujem Milančete da bi sišao do reke. Tako je, idu dvojica, ide i Milojica. Tako je, prijatelju moji, idu dvojica, ide i Milojica. E sad, kad nabodem dama tu, pa onda šah, pa tamo, pa vrti vamo, pa gore, pa dole, pa da vidimo. Tu imaš pravo, zemljače, idi do vrata što se mene tiče. Što se mene tiče, prijatelju moji, možeš slobodno na vrata da izađeš. To B4, da promenimo ti ja po jedno drvo. Ili neću, možda si ići do reki. Možda si ići do reki, ali ima C7. Ima top C4, to mu je pretnja. Deki, ovi koristi neki engine 100%. Pa šta da radim, prijatelj? Ajde, reci mi, prijatelju moj, šta da radim, brate? To ja vidim, nisam, da kažeš, ćorav, da me neko bije lako, razumeš? Ali dobro. Pa dobro, ajde da promenimo to. Možda, možda. Molim vas, proverite prošlu partiju, da vidimo akurasi koliko mu je bio i to je to, prosto, brate. Proverimo koliko čovek ima i to je to. Pojedem tu i ne mogu da ga sprečim da izađe dama, et. Pojedem tu i izađe dama, et. Da, ovo je čudan, ovo je baš čudan. Čekaj bre, mogu da se zgrčim nekako. Ne mogu. Dama C4 jedino drži vodu. Dama C4, prijatelje moji, jedino drži vodu. Jedino drži. Ja bi se uplašio dama E1. To si upravo. Pojedem ovde. I na C7. Dam šah tu. I ne mogu da ga stignem. I ne mogu da ga stignem. A možda i mogu da ga stignem. Šah. Ne, tu pojedeš, tu pretiš damu. Šah. F3. Ne, kraljka 2 se pomeri. I preti damu da izvede. Preti zemljak damu da izvede. Šta je ovo, Dene? Sunce ti poljubim, Dene. Šta je ovo? Pojedem C7. Pojde, pojedem, da vidim šta je video, brate. Ajde, pojedem, da vidim šta je video, brate. Poješću ovog, brate. Pa makar izgubio partiju. Pa, dobro, brate. Dobro, sad pretim tog da pojedem. Ima LC6, brate. Vidi ovo, kako ga sere pozicija, brate. Ovo, ako nije engine, ja glavu dajem, brate. Glavu dajem, prijatelju moj, ako ti nisi engine, pazi. Glavu dajem ako ti nisi engine. Odmah, sine, glavu dajem, pazi. Ako ti nisi engine. Pazi, da nađe LC6, brate. Strašno, brate, strašno. S kim ja igram, brate, strašno. Ovo, nije fair ovo sa engine, brate. Znači, veruj mi, ovo, stvarno, brate. Treba mi tu dama, treba mi tu dama. Ne mogu nikako da ga stignem, brate. Ne mogu nikako da ga stignem. Au, brate. Znači, strašno, brate. Strašno, morat ću da menjam tempo igre, ne vredi. Prošli put su me, za 3 sata nisam dobio jednu partiju, brate. Znači, za 3 sata, prijatelj moj, nisam dobio jednu partiju, ovo će večeras da bude još grđe, brate. I što najgore, nisu mi vratili poene, brate. Znači, nevjerovatno. Dobro večer, D4, kako si, šta radiš? Dobar, došao na stream. Predajem.
Ajde, daću ti još jednu šansu i to je to. Znači, kako ga sere, brate? To se kaže kako ga sere, brate. Znači, u šahovskom izrazu se kaže kako ga sere, brate. Nevjerovatno. Imaš pravo još jednu partiju i to je to, brate. I onda prijavljam. I onda ću da te prijavim. Nemoj da misliš da neću, brate. Dobro. To smo i malo preigrali, pa si stavio koluster. Ajmo, znači, ima znači, tri partije, da kažem. Ono prvo je dao figure džabe. Nemoj da misliš, prijatelju, da te neću prijaviti, brate. Samo da znaš da ću da prijavim, brate. Znači, samo da znaš. Znači, ja, sve možemo da se dogovorimo, a možda pogledaj zadnje dve, to sam siguran, brate. Znači, mnogo je tačno, ne malo, veruj mi, mnogo je tačno. Pazi šta ti deki kaže. E, sad je promenio, sad je zemljak promenio, vete. Odigra je H5, tako je, stvori sebi slabosti na G5. Vidi ovo, brate. Šta radi ovo? Če sad da žrtveš ovde? Što će da... Čestkom, da, da, niko ne izbacuje čitare. Pazi ovo, brate, čovjek se definitivno igra sa mnom. Čovjek se definitivno, moji prijatelji, moji, igra sa mnom, brate. Pa dobro, prijatelji, igraj se, brate. Da, brate. Znači, i za prošli put uradio sam analizu svoju, nisu mi vratili poene. Znači, nisu mi vratili poene i sad i ovaj. Znači, definitivno ću morati, ja ne znam, što se kaže, od muke ću morati da pređem na drugi tempo igre. Definitivno od muke ću morati da pređem na drugi tempo igre, jer ovo stvarno nema svrhu, najiskrenije, nema svrhu. Ja mogu da pričam s vama, da analiziram poziciju, sve stoji, ali ovo da me ovako biju nekom, ovo, da ne pipnem fudbal. Pogledaj ovo što radi čovjek. Znači, čovjek igra, totalno opušten šah igra, i ništa se ne dešava, pazi. 98% pretprošla partija. Pa to engine 100%, što to ne, to nema ni da diskutuješ, brate. To, prijatelji, nećemo. 95% je imao tačnosti igru, a ti 72. Onda ti sve jasno. Onda ti sve jasno, brate. Onda ti sve jasno. Da, da, maksimum igranje na 5 minuta. I to je mnogo, veruj mi. I veruj mi, to je mnogo, brate. I 5 minuta i to je mnogo. Pojedem, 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 brate. Ajde vidim kako će sada me dobiješ, brate. Ajde vidim kako će sada me dobiješ, brate. Ajde vidimo to. Poješću ti tu pa makar plafon pada. E, sad igramo dalje, brate. Ma, edi, brate. Pa, dobro, šta radim? Reci mi, prijatelji moji, šta da radim, brate. Ajde, reci mi šta da radim, brate. Kad jednostavno... Ne znam šta ti kažem, brate. Što ne gledam, ne znam šta ti kažem. Pojedem tu, pojedem tu, pojedem tu, visi cela tabla već. Šta radi ovoj zemljaki? Šta radi ovoj zemljaki? E, pojedem i tog, brate. Siguran engine, pazi. Siguran engine, pazi. Ali to me iskreno, da kažem, nervira, brate, što, kako se zove, ma kad koristi engine, naravno da će da te dobijete. Pa ja ne mogu da pipnem futbol koji sam u šahu, ceo život 24-7, 365, ja ne mogu da pipnem futbol, koja partija, peta, deseta partija, futbol nisam pipnu. Pa zašto onda da diskutujemo dalje, izveni, brate. Ja se borim da promovišem sebe, prvi način, drugi način, da... Vama objasnim kao gledalcima poziciju, šta se igra, kad se igra, zašto se igra. Puno je minuti jer postoje auto chess samo izbade. Pa to smo se složili. To nemaš potrebe da mi objašnjava što se kaže. Hajde C4 da mu ja nabodim da vidim kako diše. C4, D5 da ga malo... Da, i minut je nekad puno jer ljudi sve i svašta koriste. To smo se složili, brate. Samo kažem da se ja borim da bi vama objasnio poziciju šta se igra, kad se igra, zašto se igra i tako dalje. Ne dajmo više šanse da se... Pa šta da radim? Ajde reci mi šta da radim, brate. Samo mi reci, prijatelju moj, šta da radim, ja ću to da uradim. Nije problem, brate. Uzmi lovcem pešaka. Gde si, Bođa? Kako si, šta radiš? Dobro večer, dobrodošao na stream. Zanimljivo je ti. Vrlo zanimljivo. Možda tamo. Možda vamo. Link, što će da igra? Prošlo na partiji imao si poziciju 1+7 u nekom momentu, ako previše mislim da niko ništa neće. Da, Bođa 73, welcome to stream, sir, kako si, što radiš, nadam se si dobro, druže moj. Vidiš što radi čovjek, brate. Vidiš što radi čovjek, sunce ti poljubim, brate. Vidiš što radi čovjek, pojedem tu i kad pojedeš tu je LF5. Pojedeš, pojedeš i LF5. Cala tabla visi. Strašno. Ovo je strašno. Da, ima neke sitne greške, ali ništa veće. Pa to i jeste. To i jeste, prijatelju, samo sitno igra i to je to, brate. To si upravo, samo igra čovjek na sitno. Pojedem tu i visi tamo. Ovo je pojedem tu, da vidim kako dišiš.
ajde poetim, da, imao je sve sitne greške, jesi, nadam se da si ti ok, evo, borim se, dobro večer, dobro večer na stream, to se pratim na mene da prekrije svoju strašnu preciznost, da, to si upravo, eti, to si upravo što kažeš, samo da prekriva svoju preciznost, ali dobro, naravno, tu ću da me napadne šipkom samo, preti, tu prijatelju moj samo šipkom možda me napadneš, i na kraju ću da me napadneš sa šipkom, dobro, pa možeš i ti da koristiš engine koji nije perfektan. Gospodine, ja streamujem ovde na mom monitoru, sve vidite što je upaljeno, ali tako? Pa dobro, samo kažem, nek radi ko šta hoće, ja to neću da radim. Evo vidiš, matira me čovek, na pravdi Boga me matira čovek, brati. Ali dobro, pa da, može čovek da radi šta god hoće. Pazi da ti kažem iskreno, može čovek da radi šta god hoće. Aj, pojedemo ovak. Može čovjek da radi šta god mu volja, brati. Može čovjek da radi šta god mu volja, brati. Pa dobro, ovdje se jede ko nas lavi. Jadi Dejane, nemoj da si gladan. Jadi Dejane, nemoj da si gladan. Ovdje se, prijatelje moje, jede kao nas lavi, brati. Ovdje se, prijatelje moje, jede kao nas lavi. Šak, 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 šak. Koliko šakova? Gde si deki šta ima? Gde si brkata životinja? Čekaj, stani, pekilas, dobroveče. Čekaj, stani, kako si, što radiš? Nadam se si dobro. Pa sve mu pojedi ko gricko i micko. Gricko i micko, jedi Dene, nemoj da si gledan. Pa nemojte, nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svuda, dobro, drži, prži. Dobro, i sad ću ti pojedem jaje i nešto je. Znaš kako se kaže, zemljače, gladan sam, brate. Gladan sam, zemljače, jedi Dene. Pozdravio te Cule danas. Hvala ti puno, ako ga vidiš, pozdravi ga puno, molim te, i to je to, eti. Pozdravi ga puno, molim te, i to je to. Pozdrav za Culeta, gde god da je, eti. Da vidimo dalje, šta se dešava, eti. Ovi se čovjek mene ne boji, brate. Pa super. Koliko ćemo kokice? Koliko ćemo kokice, prijatelju moj, ovdje za sve pare, brat? Gde si Mika Šinski on Twitch? Šta radi ovaj, brat? Au, brate, moj rođeni. Šah i šah topam odavde. Je li ima mata tu, sunce ti poljubim? Je li ima mata za 3 sata tu, sunce ti poljubim? Šah, pojedeš šah tu, nema mata, brate. Vidi kako ga, što bi se reklo, sere. Strašno, brate, šta radi ovaj zemljak. Ima figuru manje čistu, igra dalje čovjek. Kako dobiti partiju? Jel se pije sok? Čekaj da popi malo sok, ne vredi, eti. Kako dobiti partiju? Sunce ti poljevi. Kako dobiti partiju, Dejane, sunce ti poljevi. Šah, pojede, šah, pomeri se. I nemam ništa. Pazi, kad nemam ništa, sunce ti poljubim, jeti. Šta ovaj zemljak nalazi, sunce ti poljubim, brati. Promoviš i kraljicu. Ide li LA6? Pa razmišljam o LA6, razmišljam. Ali strašno, LA6 je odmah predaj, ali pojede kraljica 7, brati. Pojede tu i ja onda ja predam, zemljači. I odmah ja predam, razumeš? Onda ću ja da predam, neće onda predam. Hajde mu damo jedan, brate. Hajde ti damo jedan, brate. Šah ti je, zemljače. Hajde mu damo jedan, vidimo kako diše. Tako je, prijatelju. Čekaj, još jedan da ti dam, samo vidim kako diše. Čekaj da mu dam jedan samo, brate. Sad ću da mu dam 101 minimum. Tako je, prijatelju. Nećeš valjda sad da uzmeš tog lovca. Pa ajde, prijatelju, uzmi lovca. Zašto nećeš da uzmeš lovca? Uzmi lovca, molim te, uzmi lovca. Uzmi lovca! Sunce ti poljubim, lovačko. Uzmi lovca. E sad imam dama je 3. I opet ne smiješ uzmeš i će onda top dođu u igru, brati. Šta je ovo? Opet visi cela tabla. Majko moja, eti. Strašno. Strašno, brate, šta čovjek nađe, brate. Strašno, prijatelju moji, šta ljudi nalaze, brate. Treba si damu da izvedeš podatle šah, pa ga spustiš na 8. red.
Pa nisam vidio, brati. Nisam vidio, znaš kako se kaže, nisam vidio. Pivo! Nisam vidio, eti. Tako je, zemljače, tako je, sunce ti poljubim, tako se kokaju kokice. Tako se, prijatelju moji, kokaju kokice. Ako može objašnjenje, što nije uzeo lovca, pa mat ovde, zemljače. Tu bi dobio mat, prijatelju moj, tu. Na tom polju bi ga vodio na more. Ako me razumeš. Pojedi Dene, jedi Dene, nemoj da si gladan. Jedi Dene, nemoj da si gladan. Ovde se jede, sunce ti poljubim za sve pare. Tako je, prijatelju. Ajde vidimo gde ćeš sledeći šak da daš, brati. Ajde, prijatelju, da račistimo ti, a gde ćeš sledeći šak da daš, brati. Ako imaš. Samo da ga pitam. Ako da te upita neko, tako je, sad vrati lovca nazad i na šah Grčića Milenka tu i baciš tu đubre. No, vrati se, ne, no, vrati. Kraljica 1, nemaš gde šah da daš. Kraljica 2 takođe. Kraljica 2 takođe ću da odigram. Da, ti si žena ta, kraljica 2. Kraljica 2 mi se više sviđa. I sad vidimo šta ćeš da igraš. Pretim šah, mat, brat, i tako dalje. Žilav ovaj, sunce ti poljubim. Žilavko Žilavković. Pada. I vidi, čovjek, mrtav vladan igra ovu poziciju. Mrtav vladan zemljak igra ovu poziciju. Strašno, brate. Ovo je definitivno gričko i micko. Ma, sine, gričko i micko. Jedi, Dene, nemoj da si gladan. Deki, koji ti ne vidi čelo koji si ikada dobio, ako nije tajna, koji sam dobio, ne znam, veliki nešto, ne znam, ne mogu da se setim. Ne znam, stvarno, nemoj da mi zameriš. Ne mogu da se setim, brate, ali bilo je dosta veliki. Čak i tu, šah, tamo, pojedemo vamo, vratim se onamo. Čekaj. Stanemo malo, samo malo, preti šah ovde. Preti šah tu, zemljak. Ako tu, pojedeš tu, dam šah ovde. Hajde vidimo to, sunce ti poljubim. Pa nisam vidio, zemljače, nisam vidio, sunce ti poljubim. Vidiš da mi ovaj zemljak pravi ozbiljne probleme, mi zemljak napravi, brati. Pojede mi ovde, zemljače. Pojedem, zemljače, i vrati se, neno, vrati. Pojedem i vrati se, neno, vrati, mami i tati. Ma šta ću da ga vežem? On je vezan, sam je vezan. Vidiš da se čovjek vezao, brat. Veži se, Srbine, sad ću ja da te vežem. Strašno, brat. Strašno šta čovjek igra, brat. Strašno šta zemljak igra, brat. E, sad bi mogo možda i da predeš. Sad bi, prijatelji moji, možda mogo i da predeš. Jer ostade mi lanči. Ide Milan i nosi psa sa sobom. Prepodne, popodne, ujutri i uveče. Ode Milan na vrata, zemljače. Ode Milan, zemljače, na vrata. Ode zemljače, ma ode zemljače Milana vrata, bre, to velika vrata. Ode Milana vrata, zemljače, ti vidiš šta ćeš. Idem preko zemlje Srbije, ide srce, idem u milijem. Čekajte ga malo, ono, takni me, takni, polako se primakni. Šah, pa tamo, pa drži, vamo. Ne, šah ti je dobro, jene. Dobro jutro, gde si, Tadija, gde si, pa dobro, kako si, šta radiš, si dobro, nadam se da si dobro, drži, prži, gore, dole i tako dalje, nadam se da si dobro, zemljače, kogo da si, brati, čak i B3, LB2 i priđem tamo i uzmem ovog i bacim što u kantu, može B3, LC4, sin Dunava i Save, čekaj da priđem samo LC4 i priđem kraljem ovamo i baci tu đubre, zemljače. Dobro, zemljače, si težak za saradnju. Sunce ti poljubim, teško je ti. Težak čovjek za saradnju, brate. Evo ga, brate, evo sad pričaj. Si gledao Magnusa Wesley Soa? Nisam. Priznajem to, nisam gledao. Dobro, i Top Gear 2 drži vodu. Odlično, brate, hvala je ti. Baci tu kantu, zemljače. Molim vas, kome, uvek se borim da budem dobro, naravno, i tako dalje, eti. Čekaj, visiš tu, prijatelju. Čekaj, malo sam, kome nije zapratio, molim vas, zapratite me na YouTube-u, DTChess, na Twitchu, TASRD,
podelite na što više ljudi moje kanale, da ljudi dođu, čuju, vide, prođu i tako bliže, šire, dalje, gore i doleti. I čovjek igra dalje, brate. Igraj, zemljače, igraj, mala, ti, ja ću pevati, igraj, mala, ne stidi se, pomračina, ne vidi se. Igra čovjek 200 poteza, će ovo da traje, sunce ti poljubi. Pazi, ova pozicija će, prijatelju moj, bar 200 poteza da traje, brate. Barem 200, možda i više, ko zna, brate, ali 200 za početak. Ali dobro, ajte, da vidimo kako čovjek igra, ajte. Da vidimo kako čovjek igra. Dobro, e sad, kako kraljem da pretrčim preko Ibarske magistrale, ajte. Pojde ovom tamo pokolo, igra on sve, pa makar da stoji kod Titanic. Strašno, sam se ti poljubim. Igra čovjek sve, pa makar da stoji kod Titanic. Gde si to našao, ajte? Koje sokove imam? Samo pivo, druže, samo pivo kod mene. Samo pivo, zemljače, samo pivo, moj dobri druže, samo pivo, ajte. Samo tako, čekaj, evo me ovdje, samo tako, samo tako, pa kakve su ovo pozicije, ja ovo ne znam da igram, to si upravo, eti, to si upravo, prijatelju moj, kakve su ovo pozicije, ovo ne znam da igram, igra čovjek kada smrt nije ništa, eti, pretim da promenimo celo tablo, eti, pretim, prijatelju moj, da promenim, dobro, izveni, nisam vidio, eti, nisam vidio, zemljače, bre, nisam vidio, bre, eti. Pan, dobroveče, neki, dobroveče, dobrodošao zlicni na stream. Čekaj, stani, moram ovog zemljaka da vodim na more. Čekaj, stani, malo sam u problemu. Sunce ti poljubim, ovaj lik mi napravio, što se kaže, veliki mi čovjek probleme napravio večeras. Moram malo da ga, znaš, ono, iskukamo kokice. Jel može neko da mi objasni kako se igra sa figurom više? Ne, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo, prijatelji moji, kako se igra sa figurom više prepodne. E, ajmo da vidimo kako se igra sa figurom više prepodne. Dobro, dobro, da, pa dobro, šta ti kažem, eti. Polako, ima vremena, brate. Sad polako, prebacivanje preko od vremena pa do sada. Da, sa pešakom je lako, e sad, ajde to da promenimo. Ajde, prijatelju, kocka po kocka, kocka po kocka, kockica. Pa dobro, most od sam jako smo nauti. Kako bi rekao moj Mikili, pa sad sam jako smo nauti. Više te na YouTube pratim, vidio sam fine partije protiv Intermajstera, hvala ti puno, brate. Baci to kroz prozor i kroz vreme. Branko, kockica, zemljače. Branko, kockica, zemljače. Kocka do kocke, kockica, dečije pesme, naravno. Da ćeš? Ovi još igrajte. Ma igraj, prijatelju, igraj, mala, ti. Ja ću pevati. Igra se ova partija, sunce ti bolje. Pa gde si ranije bio, zemljače, da igram ovo, je. Još 200 poteza da ti dokažem da ću da te vodim na more. Još 200 poteza. Dobro, hoću da se promenimo ti ja. Pitam, treba mi za novine. Dobro, sad je maltene sve pre-move. Vrti levo, vrti desno, vrti gore, vrti dole, pa tamo, pa vamo, pa nosi, pa vodi, pa opet, pa još 200 poteza, prijatelju, ćemo da igramo. Nemoj da misliš da nećemo. Tako, još 200 poteza. Samo da ti dokažem, još 200 poteza. Pa nemojte, molim vas, pa nemojte. Neće tebi, deki, ništa, veruj mi, brate. Tako je, još 200 poteza, 300 poteza kako ste krenuli. Prijatelj, igrat ćemo i 400, veruj mi. Veruj mi, tako mi ludo trebaš. Prijatelju moj, pazi što ti deki, do prepodne će da igra čovjek. Igraj, prijatelj, samo igraj ti, ja ću pevati. Čekaj, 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 čekaj. Ajmo tamo, ajmo vamo. Deki majstore, uzeo si pehar Dejane. Čekaj malo, znaš ono, čekaj malo. Šak ti jedan, pa tamo, pa vamo, pa vrti gore, pa dole, dok mu se u glavi ne zavrti, brate. Prijatelju, šak ti je, brate. Znači, dok ti se, zemljače, ova pozicija će se igrati, dok ti se u tikvi ne zavrti. Da vidimo sad kako ti radi, prijatelju, veš mašina, ringla i ostalo, po kući, da li ti radi, brate. Ajde vidimo kako ti dišeš, brate. Naravno, prijatelju, da ću da se vrati, vrati se, visi kao luster u radnji, sad polako. Sad sam ja kralja prebacio na gde treba, sad polako. Evo me, ovde sad polako. Ode ringla, brate. Ma ode sve, zemljače, sad mu ni tri ringle neće pomoći. Avione, slomit ću ti krila, da ne letiš, ona bi tu bila. Joj, ako ti uhvatim pilota, vodit ću ga na more. Tako je, prijatelj, imaš pravo, brate. Tako je, prijatelju, et. Tako je, i sad ide mi lanče, et. Ma sad polako, et, sad sam ja kosmonaut, ajde još neki potez, et, sve na vreme, et, klasičan sajđija, brate, hoćeš još jednu, brate, ajde ti dam još jednu revanš, brate, što da ne, uvek treba dati čoveku revanš, naravno čovek neće revanš,
Naravno da ćemo odmah to da prijavimo, bez prava na tužbu, žalbu, molbu i tako dalje i tako dalje. Čak i da ga odmah to napišemo tamo, čisto da se zna, brate. Brz je Milan, brate. Pazi, čovjek igra 200 poteza. Tadija Tadić, najjači sam. Jesi, zemljače, najjači. Svaka ti čast. Zapratio me, hvala ti puno. Molim te, zaprati me na YouTube-u, DTČS. Podeli svima, no što više ljudi čuje za mene, upoznam, da napravimo saradnju i tako dalje i tako dalje. Do neba ti hvala, brate. Do neba ti hvala, brate. Znači, do neba ti hvala. Idemo dalje, brate. Igre, deki, ne stidi se. Cung, cang. Cung je, cang je. Ne, svist, cang. Najdosadnije je otvaranje, deki. Pa eto, ne znam, ja ne igram otvaranje. Nema na čemu. Ne, gospodine, samo sam drugačiji od ostalih. Samo drugačiji od ostalih. Kako te pita, ko ti je taj, reci, jedan je DTSF i podvuci. CP4 kako te Bog dao, a dao me Bog. Čekaj, stani, da vidim. Čekaj, stani, samo, deki samo zatvaraj, brate. 190 sa 110, pazi. Pa dobro, šta da radim? Volao sam. 902, 902, pa nemojte, nemojte. 902, 902. Do neba hvala svima, do neba hvala svima, koliko god vas ima, kogod me zapratio i tako dalje i tako dalje. Do neba hvala svima, evo, srce samo što mi niskoči, deki, cvišće mi se ne vidi, ja, da, samo 98 i ide Nitro Speed, naravno, et. Još samo 98, do hiljadarke, molim vas tamo, preporučite me, pivo, tako se zove, do neba hvala svima, ovo se da kažemo, jednom da kažem, dolazimo do 500, 600, 1000 i tako dalje, followera na YouTube-u. Do neba hvala svima što ste me zapratili, što dolazite na moj stream, pratite moj trud, rad, vidim da si na 500 na Twitchu. Idemo, joj, čekaj, stani da protrljam, znači ima da puca. I cannot stay long, wanted to say hello and hope games are good. Thank you very much, Other Thing, thank you very much for support. Please share, please come my channels, thank you very much. Pivo! Cheers! Ajde vidimo sljedećeg protivnika. Koga će kompjuter da mi, da kažemo, nađe, što se kaže. Subscribe to DTChess on YouTube. DTChess. Ajmo ljudi, još malo pa hiljadarka. Pa idemo! Already a follower. Thank you very much, sir. Thank you very much for support. Please share, welcome to stream, sir, good game, sir. Ajde, možda napravimo saradnju, možda čovjek vrhunski. E, D4 u tikvu, skakač F6. Ajmo neke druge pozicije da igramo, ajte. Ajmo E6, dosta smo igrali kraljeve, benoni, volge, sisteme. Sad isključivo igramo skakač F6, E6, D5. Da vidimo šta se tu dešava, kakve su tu pozicije i tako dalje i tako dalje. Mislim da sam ovo najmanje igrao. Kako se zove, sve sam igrao, volge, kraljeve, benoni, sisteme, čuda, rolovano.com i da kažemo Daming Gambit. E, to te volim. Tako te ludo volim, ali reči dve, pusti tecu, jer će da bude lustri na prodaju. Prijatelji, ja stalno prodajem nešto. Lustri, lustri, kese, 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 navali narode, nove lampe za stare. Metle, metle, da, to sam zaboravio, glavno da kažem, izvor prihoda, metle na prodaju. Zamisli, samo uzmeš metlu i kreneš da čistiš, sunce ti poljubim, brat. Radi neke, reti nekad igre, nisam vidio to do sada. E, to ćemo da igramo, nije problem, druže moj, to ćemo da ubacimo, to ćemo da igramo, eti. Na C5, pojede tu, pojede tu, pojede tu, pojede mi na B5, pojedem visi tamo. Što da ne, ajde C5 utikvujete. Obećao si nam metlu na streamu, eti. Pa nisam je našao. Nisam našao metlu, sunce ti poljubim. Ako pojedem tu, pojede tu, pojedem tu, pojede tamo. Jel od sutra mjesec francuske odmrane? Da. Da, gospodine. Pojedem tu. I imam me šah. Ma žrtvat ću me tog pešaka. Pazi, prijatelje moji, ja ću da ti žrtvujem tog pešaka, pazi. A ti ga uzmi ako smeš, brate. Dođi, dođi mala, da ti uzme meru, veruj, veruj meni, starome šlenderu, uzmi ga ako smeš. Gričko i mičko, gričko i mičko, LH7 i krat G7. Odjednom top H8, dama H8, dama H7, top G8, odjednom svi ulazi u igru, pazi. Odjednom prijatelju, ulaze svi u igru, tako je prijatelju. I sad, Dene, kako te Bog dao, uzet ću ovim, brate. Uzmi zemljače pešaka, uzmi zemljače pešaka, ako smeš. LH7, krat G7 i top H8,
dana B6 možda i top G8. Samo baciš tu džubre. Baciš tu džubre. Dobro, izvini, imam pravo. Imam pravo, imam pravo da te vodim na more. Hoću da ga vodim na more ovdje, a? Jeli zemljače? Pazi, ovaj se mene ne boji. To smo se složili, prijatelju moj, koji ti od cipele brojim. Čekaj, ovdje dama C8. Sviđa mi se dama C8, mi se sviđa. Sviđa mi se dama C8, hoću da se prepakujem. Deki, što ne ide, šiša figura iz Zemunu ćela. 50,5 broj cipela. Ne, gospodine, 43. Gospodine, 43, 44, 45, 46, 47, 40. Deki, li igraš classical chess? Ne. 50 sunce dima. Ne, igram. Igrao sam blitz. Čekaj, ovdje ću da puca. Polako. Sad ću uvati za tikvu Dejan i ovdje mora da puca, pazi. Čekaj, topka 8, prvo da nastavljam na gomelu, brate. Vodit ću ga na more, zemljače. Vodit ću te na more, zemljače. Pazi. Jaoj, pa nemoj. Sunce ti poljubim, novembarsko. Jaoj, šta je ovo, sunce ti poljubim. Ostade životinja, eti. Ostade životinja, eti. Kako se smije, Magarinjo? Sunce ti poljubim. Kako dobiti partiju, brate? Stvarno, možda sam prvo treba da uzem LF3 da rastrči gomila. Kako se smije, Magarinjo? Najjači fazon ikada. Kako se smije, Magarinjo? Definitivno najjači fazon ikada, pazi. Definitivno, prijatelju moj, najjači fazon ikada. Čekaj da stanem na gomilu, brate. Kako se smije, Magarinjo? Kako se smije, Magarinjo? Znači, Magarinjo ti je omiljena moja životinja, Magarinjo, basit. Ajde, jedna gomila pa da se spustiš na reku. Evo, prijatelju, pokušavam, nemoj da mi zameriš. Molim te, pa nemoj da mi zameriš. Pazi, ti vidiš da ja pokušavam da ga vodim na more. A šta kaže, pa ne znam, brate, pa kako, pa šta je sad sa zdravom, brate? Ne, ja samo znam za Magarinja, razumeš? Meni je Magarinjo omiljena životinja i ja znam samo za Magarinja, razumeš? Vidi ovo što nema. Joj, živote, umoran sam! Čekaj, Dene, hajduci i uskoci, gomila.com, prvi deo, drugi deo, gomila, pazi, ovo ako se otvori, ima da bude, čekaj, stani, duzem zalet, sunce ti poljubim, čekaj, stani, porušio sam celu sobu, eti, kako se ime da puca, sine, ako se uđe ovaj u igru, eti. Znači, kao što vidite, dragi moji drugari, imam čistog pešaka manje, ali baba, 2, 4, 6, 2, 4, 5, čist pešak manje, ali otvorena halinija, da kažemo, koja će mnogo brzo sine da zagrmi. Čekaj, stani da protrljam, sunce ti protrljano. Još jednom, da se sva energija sjuri u ruke, to da zapamtite, kada počnete nešto da radite, samo protrljite ruke više stotina puta, pre podne, popodne, ujutru i uveče. Tako je, prijatelju, uvati se za tikvu. Tako je, prijatelju moj, uhvati se za tikvu. Sad ću da te vodim na more, brate. Znači, sad ću, tako je, Grčića Milenka, bez broja, brate. Gomila.com, brate. Pre upotrebe protrljati više stotina puta. Pre upotrebe obavezno protrljati. Obavezno. Onda sva energija, znaš, da možeš da kreneš, da radiš, razumiješ, neke pozicije. Ne, lik me se ne boji. Pazi da ti kažem, trebalo bi da mi se bojiš, pazi, trebalo bi. Samo kaži, samo. Pazi sad, kako me Bog dao, a dao me. Skakač D7, skakač E5, i ajde, metla.com, prijatelju. Ne znam da sam ti pričao da ja prodajem metle. A pazi sad ovo, ideja mi je lovac C5 i dejam top G3 da ga namontiram, brate. Linija.com, on se tebe ne boji, a stoji ko Indiana Jones. Tikva.com, pazi, ako me, kako me Bog dao, a dao me, lovac C5 ako stanem, to je već jednom nogom kraj partije. Pazi, dvojica, milojica, dva topa, znači, pazi, dva lovca, dva topa, sve napada kralja. I on čovjek igra, igra je mala, ne stidi se, pomre. Zato mi se sviđa 10 minuta da kažem, ne, naravno niko ne želi da ga dobija engine, ali ovo
mogu da pričam, da se šalim, da se zezam, da analiziram poziciju, da pričam s vama, jednostavno to je moj svet, nemojte mi zameriti, jednostavno ovo je moj svet. I da izgubim, da kažem, milion nula, ovo je moj svet, i šala, i zezanje, i druženje, jednostavno to sam ja, odavde to sve kreće i to je to. Jednostavno to sam ja, gde mogu da pričam, da se šalim, da se zezam, da nebitno, pada plafon, nije bitno, jednostavno, nije bitno. Znači ovo sam ja i to je to, brati. Čekaj, stani, da ćeš, vodit ću te na more. Pa nemojte, molim vas, pa nemojte. Boga mi ne pomožu ni advokati, ni tehnika njemu u ovoj poziciji. Kad se igra arena, pa podne. Šahista po srcu, brate. Evo, ovdje, brate. Da, da, sve, igre deki, ne stidi se, mat, mu visi, ne vidi se. Neće tebi deki ništa ovdje. To ti obećavam. Tri šaha, korner i to je to. Pazi, ako mu budem dao jedan šah, to je kraj ovdje. Pazi, ako mu budem dao jedan šah, to je kraj ovdje. Znači, složili smo se. Crnima ćemo da igramo skakač F6, E6, D5. I sad, da li će da bude katalonka, da li će da bude damin gambit, to ćemo da igramo za sada. A prvi mjesec crnima na E4, E6, igramo francuskinju mjesec dana. Posle toga ćemo da vidimo F5, C5 i tako dalje. E, da bi znao, ne bi on uzao pešaka na H7, brate. Pa ne zna, to je jednostavno. Tako je, prijatelju. Celu tablu, prijatelju, za meni. Celu tablu za meni. Pa ne! Sad će dama D7 da odigra, veruj mi. Dama D7 će čovjek da odigra. I kad mu budem zakucao LC5, sine ima da puca, brate. Ali uzet će mi lovca, znaš, to je problem. I onda neću imati, izgubio partiju zbog nebitnog pešaka. Da, F4, brate. F4, sunce ti poljubim, F4. Čekaj, stani, dajte mi vodu i šećer. Čekaj, stani, vodu i šećer za početak. Sunce ti poljubim. Daj mi vodu i šećer za početak. Molim te, daj mi vodu i šećer. Čekaj da ti dam jedan prvo dok si u kafani, brate. Prvo jedan dok si u kafani. Pa, zaposlat ćemo da se dogovorimo. Pa, ne! Pazi, dva lovca. Čekaj, stani, da upalim testeru. Joj, sunce ti poljubim. F4 da odigraš, brate. To bolje da si se uvatio za žicom. Nego za ovo, brate. Vidi ovo, brate. Pazi, F4 čovjek odigrajte. Znači, testera.com, brate. Ona za drvono. De sad da predaš, prijatelju? Pa de sad, prijatelju moj, da predaš? Good game, sir. Good game, sir. Može revan, sir, brate. Joj, sunce. Sviđa mi se varijanta. Kao što ste mogli da vidite svih ovih mjeseci, moj način rada, sam sebe reši da pobedi. Kako se zove, čovjek je reši da skrati muki s F4. Čekaj da stisnem, pricnem dugme. Ni advokati nisu pomogli. Good game, sir! Kako se zove, vidjeli ste da je to moj neki način šaha, da žrtvujem pešaka, jednog, dva, to je nebitno, brat. I onda se igra, da, tu bi top G3 uletelo, to si u pravu. Welcome to stream, sir! Good game, sir! Ajde vidimo E4, D6, da vidimo šta ti igraš. D4, skakač F6, izvijenim, malim te. Good game, good game. To si upravo, možda sam i mogo top G3 da zagrmi cela tablika, pojede top H1 i na kraljev 2, top H2 i pojedem damu i kao da se ništa nije desilo. To si, i to si upravo, vrat. I to si upravo, top G3, sine, da, vrat. Idemo na more, vozit ću ga na more i kupit ću mu kokice. Šta radi ovaj zemljak? Treći potez, razmišlja zemljak šta da igra. Doktorski si odigra ovaj, hvala ti puno. Znači imam ja svoje trenutke u životu kada igram dobro, što se kaže, pre podne, popodne. Naravno C5 i daj mi da otvorim lovca. Ajde, daj na A5, A4, top A5, top H5. To će ima, ima pozicije kad si to igrajete. Naravno, prijatelju, skakač C6, dobro. U tikvu, zemljače, u tikvu. Deki nije majstor, ali zato doktor. Da, to si upravo. Ja nisam majstor. Ja sam običan čovjek za početak. Ja sam prije B6, ali B7. Ja sam samo običan čovjek koji, da kažeš, voli šah pre podne, popodne, ujutro i uveče i to je to. Od sutra Francuska, brate. Jaj, pa nemoj. Od sutra će francuskinja da radi. Tako je, prijatelju. Kako ti, zemljače, imaš sve, kako ja nemam ništa. Možda skakaš D7 i N6, pojedem to, brate. Ili neću da mu dozvolim to. Imam SD5 možda. SD5, SD5, dama D5. Možda mogu SD5 da odigram, brate. I na L4 pojedem tu. I kad pojedeš, ne, pojedeš tu, pojedeš tu. Visi cela tabla. Imam E6, nemam E6. Na skakač D5, L4, skakač C3,
Dana D8, top D8, na C6. Skakač E2 među potis. I pomerim topa. Šta imam vidio, brate? Pojede. Šta je vidio zemljak? Gde si, jel će da puca? Sunce ti polje mi juče je pucalo, to si upravo. Jel bilo gore, levo, desno? Spavao sam juče. Evo, gde si na ulici, na ulici? O, koliko ljudi, dobro večer svima. Nemojte mi zameriti. Ovo, brate, ovo, čekaj, stanim polako. 200 ljudi na streamu, jel? Skakač D5, dama D5, C4, pomerim se. Nikom ništa. Skakač D5, lova C4, skakač C3, figura, dama D8, top D8, LT6, skakač E2, među potes. A šta imate od sokova? Školovo si juče neke intere vidim. O da, to je pucalo, brate. Pala su mi dve, sunce ti poljubim. U totalno dobijeni su mi pale dve. Sačekaj, skakač D5 i na L4, skakač C3, figura. I ne smiješ to, pojedeš visi tamo. Ajde, skakač D5. Ipak je to 100 plus kile. Volim te sa titulom, 100 puta sam rekao i opet ću da ponovim, volim ljude koji imaju titul u šahu, njih obožavam, nemojte mi zameriti, pozdrav za sve moje drugare koji imaju titulu, ali nemojte mi zameriti, juče interi su bili na aparatima, vidi ovo, dade čovjek pešačku strukturu, dade i raspade mu se pozicija, u deliću sekundi se čoveku raspade pozicija i sad možda baci u kantu, slaba pešačka struktura, ajte, piši kući po pare, brati. Znači, juče je bilo bukvalno ovako, kao na pokretnoj traci. Metli samo ovako. Škola šaha by D. Tasevet. To si upravo, prijatelje moji. Škola šaha by D. Tasevet. Čekaj, vidim, sad će ti igraš prvi potez. Viš ti štuka u lusteri. Juče je bilo, da, vrat, on juče je baš pucalo. Napravio si mu piramidu. Levo, desno. Čekaj, možda mogu E6 i da maksimalno opteretim ovog. On će tu, tu i tu. Ali ne sme to da odigra, jer ću da se prepakujem ja valjda u nekim pozicijama. Valjda, ću ja da se prepakujem. Možda dama C8, L6 stoji kao mogućnost. Možda E6. Možda definitivno dama C8. Možda definitivno dama C8 i L6. Ali ti nemaš E6, prijatelj. Ti, prijatelju moji, nema šest, šest, jel ti visi lovac? Nakvasio si krpu i udri po glavi. E, sad ima je šest. Sad zemljak ima je šest. Ali, naravno, ja samo da pitam babujec. Mislim, ja postao doktor na lepotu, a šta, hoću da kažeš da ja nisam lep? Fen, češalj, pa pilotne, sve da spremiš. Tako je, prijatelju moji. Čekaj, stani da prepakujem ibersku magistralu samo, jel. Nemoj da mi zameriš, samo da se prepakujem. Probaj da izmeniš lovcom. Ja ne menjam lovcom. Ja ga, prijatelji moji, vodim na more. Gde da menjam moju najjaču figuru? Pa posle, sa kojom figurom da ga dobijem? Sa kojom figurom? Ja čekam da odigra C4. Da mu nabode mesa 5, da bude čik, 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 pogodim. Tako je, prijatelju. Grčića Milenka, prepodne. Šta je ovo? Mora metla da radi, to si upravo, brate. Mora metla za sledeći stream, što bi rekao naš narod, kad si jač i menjaj, što si radio, pa nije crni lovac tvoja najbolja figura. Moje je lova, beli lovac je najbolja figura. Čak i H6, definitivno H6, da mi tu neki hajduci i uskoci ne budu, ili da se promenimo celo tablo, prijatelju. Možda čak mogu da promenim celo tablo u nekim lusteri, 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 navali narode. Pazi, visi tu. Možda H6. Definitivno H6 mi se sviđa. Možda H6 i na F4, G5. Tu ću da se oslabim. Možda pojesti celo tablo, igrati završnicu. Možda i to odigramo. Hajde to odigramo, što da ne, top D8, da zamenimo celo tablo. To dobro. Hajde, prijatelji moji, da zamenimo celo tablo. Ja sam za, brate. Što da ne, brate? Pa ti dokazuj, brate. Pa ti, prijatelju moji, dokazuj, brate. A ti dokazuj. Tako, i sad nesem damom, nema mate, znači moram sa margarinjom. Dobro? I sad igramo dalje kao da se ništa nije desilo. Još 200 poteza. O, ne! I dalje mu je loša pešačka struktura, i dalje lovac udara u svoje drvo, kao što možete da vidite, i dalje će da nastavi da udara u svoje drvo. Strašno, brate, strašno. Strašno, znači kao što vidite, lovac stoji, ali ne radi ništa. Naravno, prijatelju, šipku možda uzmeš da me napadneš, ali samo šipku, molim te. Strašno, brate, ovo je majke mi strašno. Strašno što ljudi igraju. Pa čekaj da te napadne malo. Čekaj, prijatelju,
Ovo se u mom kraju zove prebacivanje preko Ibarske magistrale. Visiš tu, brate. Samo pitam u čoveka. Pitao sam prolaznike, plave oči, gde su? Ja bogatstvo nudio sam za njenu adresu. Godine su prolazile, ali nije nada, ali samo preko Ibarske magistrale. Baš lepo veče. Uvijek na mom streamu je lepo veče. Opušteno, šala, druženje, zezanje, kokanje, kokice i tako dalje. Ovo je neka nova pesma. Koja je pesma? Koja je pesma, zemljače nova? Pa ima tu mnogo novi. Čekaj, stani da protrljam. Trljam, trljam, sve se puši. Pa nemoj. Čekaj, stani, moram malo zemljaka da vodim na more. Znaš, vrti levo, vrti desno. Tako je, prijatelju. Napadni me. Moraš ozbiljno da se potrudiš da bi me napao, pazi. Ozbiljno je li ću da te vodim na more. Čekaj, hoću da siđem do reke. Hoću tamo, pa malo pre što si pevao nešto za njenu adresu, eti. Kako se smeje Magarinjo? Kako se smeje Magarinjo? Tako je, prijatelju. Tako je, prijatelju moj. Kako je ti zemlja čiji imaš sve, ja nemam ništa, eti. Dobro, LF8 jedina, dobro. Kako se smeje Magarinjo? Kako se smeje Magarinjo? Samo kažem. E, posle da bude nisu mi ja. Čekaj, stani da trljam. Trljaj, trljaj, zemljače, trljaj. Treba da trljač. Tako je, zemljače, moj dobri. Čekaj, da sam te sreo ranije malo. Čekaj, hoću tu pa tamo pa vamo. Hoću gore pa dole pa odem na, znaš, Ibarsku pa se vratim i tako dalje. Jednoga dana žalit će mnogi što me više nemam. Ajde, kad će... Aj, kako se žaba smeje? Pa kako ja znam kako se žaba smeje, brat? Ja znam, znam, samo znam jedna životinja kako se smeje. To je Magarinjo. Ništa više. Pa nemojte, molim vas. Sunce ti poljubim. Njii, kako se zemljače Magarinjo smeje. Uhvatio se zemljak za tikvu. Tako je, C4 zemljače. To ti je najjači potez što si mogao da odigraš pre podnet. I sad vidi ovo, ovo su bukvalno babini zubi. C4, C2, A3. Bukvalno babini zubi je. Prijatelju, hoćeš ti ja da se promenimo, da kažeš je. Uhvatio se zemljak za tikvu. Tikva.com. Pazi, ovaj kad uđe u igru, to je kraj partije. Rk i preko Ibarske magistrale. Znači, ovaj će u jednom trenutku tako lako da bude, ima da padne za sve pare. Tako je, prijatelju. Daj da promenimo celu tablu. Kao Boga te molim, daj da promenimo celu tablu. Šta je ovo radi ovaj zemljak? Šta radiš ti, zemljače? Ti znaš čije si za početak? Čija li si čija? Prelepa Marija, bre, Ana, Sanja, Jelena, Jovana, visiš ko luster, prijatelj, nemoj da misliš da neću, brat. Pa naravno da sam ja doktor, zemljače, doktor, bre. Hvala ti, mre buba, mre tuba, mre ovaj, na savjetu, na idejama, na planovima. Treba si mi kažeš, G5, deki, hoćeš kafu, et. To si treba, prijatelj, da mi kažeš. E, vidiš, sad kako me Bog dao, a dao me Bog. Vidiš, da pojedem ovog ovde, a? Šta ti misliš, ja smem tog da pojedem pre podne ili ne smem? Ne, pitam, treba mi za drugara. Neverovatni ljudi, vrat. Gričko i mičko, bre, baci to u džubre, zemljače. Good game, sir. Vrati se, neno, vrati. Vrati se, mami i tati. Ajde, prijatelju, piši kući po kokice. Idemo ti ja na kokice. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, ne kažem udvojeni 6. Jedi dene, nemoj da budeš gladan. Šah, pa čah, pa vrti levo. Poješću i ovog, brati. Pazi, ovaj čovek se definitivno, da ti ja kažem, prijatelju moji, mene ne boji, jeti. Sad će da se njene kao na slavi, jeti. Stojiš kao na švajcarske ekonomije. Da, brati. Znači, veruj mi, ovo će da bude polako sad. Prijatelju, odigrali smo 100 poteza da dođemo do ove pozicije. Sada ćemo da odigramo još 100 poteza, brad. Vodi ga na more i to je to, brad. To si upravo, brad. Vodit ću ga na more. I dalje lovac, napominjem. I dalje glupa figura, popravljam, nameštam. I neće da uđu igru za života. Za života, prijatelju, ove ne može da uđu igru. Za života, pazi. Ali dobro, znaš kako se kaže? Tako je, hoćeš tu da pojedeš, ali brani zemljače ovaj, brani zemljače moj dobri iz Novog Sada. U Novom Sadu, u Novom Sadu, ostani kraj mene. Čekaj, imamo na bodem G5 da završiti malo, da im kako dišete. On preti da pojede na E7. Kad ću masti, skloni se, ono starodno, staro pravilo,
Kada si u masci, skloni se. Što ne preda zemljak, džabe ti troši vreme. Ne, ja gospodine, uživam u šahu. Ja uživam, polako, 100 poteza da dođem do pozicije i još 100 poteza da, znaš, da te vodim na more, naravno. Šta radi ove zemljaki? Pojede mi tamo, pojede mi vamo, pojedem ovog. Ja ne znam šta si vidio, prijatelju. Prijatelju, ne znam šta si vidio. Izvini, stvarno ne znam šta si vidio, brate. Ne vidim, brate. Ne vidim, izvini. Ne vidim, brate. Pa, ne vidim, sunca ti poljubim, ne vidim. To imaš pravo, brate. Pazi, prijatelju moj, to imaš pravo prepoznati. To, prijatelju moj, imaš pravo prepoznati. E sad je, kako dobiti partiju, brate. Hajde tu da pojedem i cena vrata, da probam da dobijem partiju nekako. Kraljev 7 pa da prebacim lovca. Vidiš, on čovjek traži neku svoju šansu, traži čovjek, brate. Ali dobit će šansu, veruj mi. Uplati loto, zemljače, pa ćeš imati šansu. Tako je, prijatelju moj. Tako je, prijatelju. Čekaj, ovo ti je sa šahom. Čekaj, prijatelju moj, ovo ti... Još jedan ti je sa šahom. Dobro? Pa dobro, šta sada radim, brate? Šta sada radim? Plafon pao, nije još. Ovo je plafonjerka pala. Znači, dobija ovu partiju sunca, ti poljubim. Hajde, vidimo ko će prvi da izađe, brate. Hajde, prijatelju moj, ti dama, ja dama, brate. Pa da vidimo, jeli. Hajde, prijatelju moj, ti dama, ja dama. Da vidimo kako, znaš, posle. Pazi, ovo, ovo će stvarno da izvede damu, brate. Ja se šalim, zezam, ovo će zemljak stvarno da izvede damu. Pa nemojte, tako je, prijatelju. Pa gde si ranije bio, prijatelju moj? Zašto misliš da te neću voditi na more ovde, brate? Čekaj, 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 mala ti, ja ću pevati šah tu i tu, izvedem damu, brate. Šta je ovo, sunce ti poljubim, jete. Šah tu i dama D5, hajde im dećiš. Vidim, prijatelju, računam, vidim, prijatelju, treba mi mnogo vremena da izračunam i treba, razumeš? Treba mi, prijatelju, 10 godina da izračunam, vidiš da sam ostareo. Vidiš, prijatelju moj, da sam ostareo. Pa ne, tako je, prijatelju, hajde još neki potez, kao Boga te molim još neki potez, brate, kao Boga te molim još neki potez, e sad kako te Bog dao dene, a dame Bogićević, ću da promenimo dame, prijatelju, nemoj da predeš, nemoj slučajno da predeš, gde sada predeš, good game sir, good game sir, nemoj slučajno si, brate, strašno, brate. Ja stvarno ne razumem. Kad će biti sljedeći turnir, deki? Ne znam, vidjet ćemo, brate. Ne znam, stvarno. Nadam se ovaj Serbian Open, da kako se zove, welcome to stream, sir, good game, sir. Kako se zove, vidjet ćemo, možda bude Serbian Open, možda bude nešto drugo. Ne znam, javit ću vam sve. E4, C5, skakač F3, Sicilijanka, D6, dobro. Dobro, dobro, pojedem, pojedem, pojedem. Da ima što će čovjek digrati. Ajde, igrali smo LC4 mnogo puta, LE2 mnogo puta, ajmo LG5, najoštrija linija u šahu, lovac G5, da kažemo Najdorf sa lovac G5, može, sviđa mi se, varijanta otrovnog pešaka, dama B2, to B1, a nećeš, pa uzmi ga zemljače, uzeli te u vojsku, te uzeli, nije smeo čovjek da uzme dama B2, duđe mu varijantu otrovnog pešaka, gde grmi cela tabla, eti. Pa uđi zemljače, pa čekam te, ceo život te čekam da uđeš u tu varijantu. I neće čovjek da uđe. Rolovano.com, igramo dalje. Kao da se, prijatelji moji, ništa nije desilo. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Možda lovac D3. Na veliku ima skakač F2, ali imam skakač A4. I kad se pomeri, nemam tu. Nemam tu. Zanimljivo čovjek igra. Pazi, moram da ti priznam, zanimljivo čovjek igra. Ajde, lovac D3 i na skakač F2, top F1, drži vodu DNA, brate. Drži vodu DNA. Pa dobro, da vidimo šta čovjek igra, kako igrati. Da vidimo šta čovjek igra i kako igrati. Možeš da promeni dame, da uđem u završnicu. Promeni dame, prijatelju. Ne da se lako ovi zemljak. Pa dobro, pazi da ti kažem jednu stvar. Svako igra kako zna i ume, to smo se složili. Pojedem tog. Pojedem tog. Ili lovac G3. Sviđa mi se lovac G3. Visi će na D6.
Ako pojedem tu, pojedem tu. Neću, ne, moram čuvam svog lovca. Moram u ovoj poziciji da čuvam svog lovca. Moram da ga čuvam, moram čuvam svog lovca. Jer možda mi pravi probleme za, znaš, za kasnije u nekim pozicijama. E sad već pratim veliku rokadu da ga vodim na more sa H3 i tako dalje. Znači mora da vodi računa šta će da igrati. Mora zemljak da vodi računa. Takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, đavole, čekaj, zakucu disk, nemirni. Čekaj, stani, gde ćeš da protrlja malo? Tako je, prijatelju, sad se uvati za tikvu. Sad se, prijatelju moji, uvati za tikvu. Sad se, prijatelju moji, uvati za tikvu. Ajde da igramo završnicu. Sviđa mi se završnica. A rolovano veliko nisi video, a? A H3, prijatelju, nisi video. Hajde rolovano veliko. Sviđa mi se rolovano veliko. Sviđa mi se sa idejom H3, LF2, da promenim celo tablet. Naravno, sad je već, znaš, opa, opa, bato. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Zanimljivo je. Zanimljivo. Možda tu. Možda će tu da stanem. Možda. S idejom skakaš D5 u nekom trenutku. Možda H3 ima skakač. Ima dama E3 ima. Nema gde posle magarinju da skoči. Nemaš gde ti. Ovo se završava u 20. Pozdrav! Gde si zborovni za? Poštovanje, nemate šta radiš. Au, brate. Tako je, prijatelju moj. Pa sad baci tu đubre odmah, brate. Sad, prijatelju, kad stane ovaj ovde, baciš u đubre, brate. Baciš u đubre, brate. Au! E sad polako. E sad, prijatelju, skakač A4, skakač B6. Moraš B5, skakač B6, kralj D7, pojedem tog, pojedeš i nemam skakač A4. Zanimljivo. Skakač A4, skakač, mora B5, izvedi SDŠ, SB6, znači ništa nisam dobio. Ništa nisam dobio. Ajde A3, skakač A2, skakač B4. Da se prepakujem, što se kaže. Ovo se zove klasično pakovanje sada. Bukvalno radim za pakericu i pakujem. Montaž, montaž. I kad sve namontiram, samo sruši. Naravno, da imaš pravo, prijatelju moj. Naravno, prijatelju, da ti imaš pravo to. Hoćeš tu, hoćeš tamo, hoćeš vamo. Čekaj, sviđa mi se, kralj B1 mi se sviđa. Na skakač B3 pojedem i onda će da mi otvori cijelu liniju. Onda će zemlja da mi otvori cijelu liniju. Onda može mnogo brzo da zagrmi, pazi. Ali verovatno će skakat C4 da odigra. Verovatno. Nećeš, zemljače moj dobri, nećeš. Čekaj da te pitam, ej da te pitam, koji je to ritam, ej da te pitam, koji je to ritam, čik, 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 pogodi, mile voli, disko, disko, ajaja, ženicu, jednu, ženicu. Vodit ću ga na more ovdje. Čisto vidim prvi potez šta će da odigrati. Samo da vidimo, prijatelj moj, šta će prvi potez da odigrati. Ajde, piši kući po parice. Piši kući po parice. U Novom Sadu, u Novom Sadu. Ostani kraj mene. Pozdravi je, pozdravi. Volim je ko pre. Da mogu poslati joj kokice. Da pojedem. Šta je ovo, ljudi? Ljudi moji, pa šta je ovo, ljudi? Grči se zemljak, brati. Grči se zemljak, brati. Malo je zgrčen ovde, ali nemoj da brineš, neću ti deki ništa. Šah, šah, šah. Hajduci, uskoci. A srce sam ovako, dimba, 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 dimba. Tako je, to volim, prijatelju, da se grčiš. To, prijatelju moj, volim da se grčiš. Dobro, gomila.com. Sve dovedem u igru, brati. Ne žurim nigde. Prosto. Ma ne žurim nigde, brati. Pazi, sad ću ovako. Lovac F1, G4, lovac G2. I onda ovako, brate. Samo ovako. Rrr. Tako je. Imaš pravo ti da se prepakuješ. Ideja mu je D5 u nekom trenutku. To ću sve da pojedem. Prijatelju moj, ja ću to sve da ti pojedem. Dobro, vrati se, Nena, vrati G4 i LG2. Čik, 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 pogodi. Šta mi treba, šta mi godi. Za početak 1000 followera na YouTube-u. U problemu je, nema kontraigru, pa to ja pričam, već 20 poteza to pričam, prijatelje moji, da čovjek u problemu i da neće ni imati kontraigru, već. Pazi, koja kontraigra, on od kontraigre neće da vidi kontraigru, pa je što ti kažem, već.
Pazi, možda G4, sviđa mi se G4. Definitivno G4. Čak i G3 dolazi u obzir. Čak i G3 prijatelju sa LG2. I onda da otvorim celu tablu kad budem otvorio. Ne bi želeo da budem u njegovoj koži, brati. Tako je, prijatelju moj. Tako je, prijatelju moj. Tako se grči se, zemljače. To volim da vidim da se grčite. E sad da vidimo. E sad da vidimo kako nastaviti ovu poziciju. Sve što sam imao ja sam složio, tako, tako je. Kako da se ja prepakujem sada? E5, pojede celu tablu, pojede, visite na B7, visite, celu tablu će da visite. Sad možda F5, možda F5, možda F5, možda tu pa tamo, možda tamo pa vamo, možda tu pa tamo, mnogo ideja. SD5, možda. I kad pojede, pojedem, visi tu, visi tamo, ima skakač E5, i kad pojedem ima skakač E5, dobit će jako polje. Ništa nisam tu dobio. Razmišljam kako da prepakujem svoje figure. Ništa, ima ovako. Stani na gomilo, brate. Izveni, ma stani na gomilo. Stani mala ti, ja ću tebe na kokice voditi, polako. Znači stanem na gomilu, pa polako je. Dobro, to ćeš da pojedeš, ali prijatelju moj, jednog dana, pazi, nemoj sada, jednog dana, hoću sve na gomila, brate. Gomila.com, ne, polako. Šah se igra polako, gospodine. Šah se igra definitivno polako. Definitivno, prijatelju moj, šah se igra polako, kao što možda vidiš. Definitivno polako se igra, pa da vidimo, brate. Pa da vidimo, prijatelju moji, znaš kako onaj kaže, koji su naši, prepodne i popodne. Ja sve što sam imao, sve što sam želeo da napakujem, ja sam napakao. Da vidimo šta ćeš ti sad igraš. Čekaj, stani, mora popijem vode. Pivo! Da kažemo, za života, slabost, na D6. Ideja mu je skakar C4. To mu je ideja. Ima čovjek neke svoje ideje, to treba poštovati, pazi. Ima čovjek svoje ideje. Šta ja da odigram, to je sad problem ovdje. Možda sam izgrešio malo, priznajem. Možda sam izgrešio malo. Možda. Možda sam izgrešio. Dao sam mu mnogo, sam mu dao. Dao sam Zemljakoviću mnogo. Zanimljivo. Dobra, jedino, brate. Jedino, drži vodu, brate. Nisam našao iskreno ništa bolje. Znači, ovdje sam izgrešio malo, jer sam mu dozvolio da se prepakuje, raspakuje. Sad sam izgubljen. Sada sam izgubljen. Sada sam bukvalno izgubljen. A, dobro, jedi, Dejane, nemoj da si gladan. Jedi, Dejane, nemoj da si gladan. Izgubljena mi je pozicija, priznajem, ali dobro. Dobro. Pojedem tu. Ništa nisam dobio. Ajde, pojedem ovdje. I top G7 puče mi čista dama na sred tablet. Imam dama D4. Dobro, imam dama D4. Pa dobro, izgubljena mi je pozicija. Priznam da mi je izgubljena pozicija. Ali dobro, koliko ćemo kokice? Koliko ćemo, prijatelju, kokice ovdje? To je sigurno da ćemo kokati kokice ovdje. 2-4-6. Znači, čist kvalitet manje, bez prava na tužbu, žalbu, molbu i tako dalje. Dobro, neko dama D4, možda mogu da zamutim vodu, pazi. Možda, prijatelju moji, mogu da zamutim vodu. I zamutit ću vodu ovdje, to je sigurno. Što nisi menio dame, isklonio topa? Pa nisam vidio, nisam vidio. Pa dobro, to bi ovako, bar tražim neku šansu. Onda imam čistog pešaka manje, razumeš? Dobro. Mi ne dozvoljava neke pozicije. Pa dobro. Mutit ćemo vodu ovdje još 200 poteza, nemoj da brineš. Dama B3 visi tu, pa skakač B3, pa dama E3, pa prebacivanje gore, pa dole. Naravno, prijatelju, da ti imaš svet. Naravno, prijatelju moj, da ćeš tu da visiš kao luster u radnje. Naravno, prijatelju, da već ozbiljno visiš, pazi. Pazi, ako mi da neku šansu, odveću ga na more ovdje, to je sigurno, pazi. Ako mi čovjek da šansu. Naravno, prijatelju, to volim da vidim da se grčiš. Hoću tu, hoću tamo. Meni dame igri završnicu.
Neću da menjam dame. Dama mi treba za akciju. Dama se neće menjati u ovoj poziciji, prijatelje moji. Ovde se dama, budi siguran, neće menjati. Još 200 poteza ćemo igrati ovu poziciju, ali damu ne menjam ovde. Nikako ne smem damu da promenim. Ali dobro, 200 poteza levo, 200 poteza desno. On ima kvalitet više, on mora da dokazuje, ja ne moram. 2, 4, 6, 3, 6, 3, 6. Pa da vidimo. Tako je, prijatelju moji. A ovaj što visi nema veze. Čak i top D5 pojedem i pojedem tu. Pazi, to su čista dva kvaliteta manje. Pazi, pojedem, pojedem i pojedem tu. Da li ja to mogu da igram, brate? Jedan je način da saznamo, brate. Jedan je način, prijatelju, da saznamo, brate. O, dobro, pojedem i ovog ovdje. Jedan je, prijatelju, moj način da saznamo da li ja ovom poziciju mogu da igram sa čista dva kvaliteta manje. Skakač B4, dama D5, hajduci, uskoci, onda će definitivno da puca. Definitivno će, prijatelju, moj ova partija da puca. Žutve celu tablu kao protiv Liberax08 me zapratio. Hvala ti puno, molim te, zaprati me na YouTube-u. Također bih vas zamolio da zapratite sve naše drugare. Čez, donja crta, Lions na Twitchu, Scared Lion 94, Jako, Neon, Gilman, Nesto, Čes i tako dalje, Laufer na YouTube i tako dalje, Znači, pazi, dva kvaliteta sam svesno žrtvovao, ovako, na jedan. Nisam, ne kažeš, se uhvatio za tikvu, da razmislim da li to prolazi ili ne. Ovako, brate. Na jedan, na dobar dan, brate. Znači, na dobar dan, pazi. I sad kad nam bodem SB4, visi tu, visi tu. I onda imam punu kompenzaciju. Slab kralj. Slab kralj, pazi. Čista dva kvaliteta manje. Čista. Ovako, na jedan sam žrtvo. Bez prava na tužbu, žalbu, molbu. Ovako. Nisam razmislio, brate. Ajde malo da stvorimo nešto. Naravno, šah, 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 šah. Nemaš gde, prijatelju, šah da daš. Što se mene tiče, u 200 poteza. Dobro? Pa nemojte da si zaljače. Nema gde šak da dam. Cela tabla pokrivena. Pretim dama D5 i kad nam bode MC6, baciš u kantu. Odmah baciš u kantu. A također pretim LB5, skakač A6. Skakač C6. Pazi, matnih pretnji, bukvalno 100 pretim ovdje. Bukvalno 100 matnih pretnji. Bukvalno. Tako je, prijatelji moji, sad se uvati za tikvu. Sad se, prijatelji moji, ti uvati za tikvu. Ovo je gotov. Gde si, jala sa vlasine? Sunce ti poljevim. Pa ovo je problem. Ovo ti je ono klasično. Uđeš u samouslugu, uzmeš šta ti treba i izađeš, brate. Uzmeš, prijatelju moji, šta ti treba i izađeš. Šta je ovo, brate, milijete? Ovaj se mene ne boji, brate. Ovaj se zemljak mene ne boji. Ovaj se ne boji. Piši kući, zemljače, podelo. Pretim skakača 6. Pretim da ga vodim na more. Pretim da pojedem ovdje. Pretim dama D5. Još jedno more sa pretnjama. Skakača 6, skakač C6. Lovac D4 kad utrči, samo će da bude nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Baci to đubre, zemljače. Baci to u kanto, brate. Znači, baci to u kanto. Totalno nebitno da li imate, ovo će da koka kokice pre podne i popodne. Da li imate kvalitet manje, kvalitet više. Ako imate kontra igru, zapamtite, samo kontra igra se piše. Pitaju me u mom kraju, ko da ne znaju, baci to u đubre. Neću da mu uzem kvalitet, neću da mu uzem kvalitet, hoću da ga demontiram. Ovaj serije muče, pazi, skakat C6 šah, pa skakaš D8, pa se vratiš. Ručna, gde je nožna kočnica? Eno je tamo, a ručna, evo je ovdje. Vidi ovo, vidi, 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 pa idi. Dođi kod Dekija. Neće tebi Deki ništa, to ti obećavam. Pa gde sada predaš, sunce ti poljubim. Good game, sir. Au, brate, lepotica grada. Top D5 za publiku. Publike skače, ulazi na teren, kaže, čekaj, Dene, nemoj to da radiš. Gricko i micko. Ja sam rekao, izvinite, publiko, top D5. Da, brate. Good game, sir, good game. Hvala puno. Hvala ti za dane. I čovjek je pobegao. Odigrao zemljak jednu partiju, to je to. Pa da li je moguće da niko neće da igra sa mnom dve partije? Daj, pisat ću molbu, brate. Hvala. Pazi, kako si izvukao ovo, svaka čast? Gospodine, top D5. I ono da kažemo, jače od mene bilo. Kad pojede, visi tamo, visi vamo. Čekaj, znam. Vidiš kako se figure mnogo brzo prepakuju. Pa ja bih pobegao posle ove demontaže. Ja bih... Da, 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 ti si žena ta zbog koja ću poludeti ja, pa nemoj. Znači, glas mi je
totalno propao, znači bukvalno, ako jedno slovo izgovorim, ovako glasne žice pucaju, brate. Idemo reti sad ako igraš beli. Gospodine, ja igram isključivo E4 belima, a retijevku mogu da igram skakač F6, E6, D5, L7, rolovano. Hvala puno i da pojedem DC4, to mogu da uradim, to nije problem. To ćemo da odigramo bar 1 milion partija, čisto za početak. Čisto, takni me, takni! Welcome to stream, sir! Good game, sir! Centralni majstor, sunce ti poljubim, centralno. Ajde vidimo kako gospodin sa titulom, da kažemo, za večeras, prvi sa titulom čovek, kako igra. E4, C5, skakač F3, skakač C6, skakač C3, G6. Gospodine, može zmaj, može simagin, može, ne znam, šta želite da igrate. Dobro, još uvijek se nije pozicija transformisala, ali posle dva poteza će sigurno se, znači, čist zmaj, to smo se složili. E sada, F3, pretiskakač G4. H3 ima i to, ali F3 mi se sviđa. Ovi što imaju cenu, to je ono što... Ajmo F3, čekam ga dama B6 da odigrati. Čekam ga dama B6 da odigrati da zagrmi. Neće dama B6. I sada, lovac B3, klasičnom poziciji zmaja koju smo igrali milion puta, analizirali, gledali i tako dalje i tako dalje. Naravno, sve možete pogledati na mom YouTube kanalu DTChess, kako možete da igrate ovu poziciju belima, crnima i tako dalje i tako dalje. Da, to ti je ili si F. Pa čekaj zemljače, ja nisam fide majstor, čekaj starim polako, sunce ti poljubim, ja nisam fide majstor, mi ne treba mi, brate. Kako oni kaže, i ne treba mi zemljače, čekaj dama D2 veliko rolovano, brate. Čekaj, ja nisam fide majstor, i ne treba mi, pazi, ne treba mi to, rolovano.com, brate. Gde si TCA, hej, hello, welcome to stream. Čekaj stani, ovo, drži prži, eti. Deki nikada nije izgubio protiv zmaja, eti. Pa i nikada nisam igrao. Čekaj, krat B1, Grčića Milenka, eti. Da mi ne proda neki fazon, što si, tako dalje. Naravno, pretim H5 da ga demontiram u sekundi, brati. Postaći ti majster kad si doktor. Čekaj stani, da ćeš, nosi me, vodi me. Pretim LF6 i SD5. Da ga demontiram u sekundi. LF6 i kad pojede LF6, SD5 i kad pojede igraću na lošu pešačku. Znači LF6, LF6, skakač D5. Demontaža na dama D2. Pojedem, ubacim skakač F6, šah među potez i onda demontaža.com. Tako je, prijatelju moj. E sada je diskutabilno. Da li mogu da grunem LF6? LF6, LF6, SD5. Ako pojede pešakom, ako pojedeš prijatelju pešakom, mogu da uzmem, da na D6 mogu da uzmem. Možda H5, da ga demontiram odmah sa H5. Hajde H5, što da ne, brate. Idu svi, brate. Ma idu svi za Novi Sad, brate. Dimo, sad će čovjek da igra. Pazi, ovako, opušteno žrtvam pešaka. Opušteno, kao da nije moj, brate. Pazi, opušteno žrtvam pešaka, kao da nije moj, brate. Opušteno, brate. Ovo se zove demontaža.com, brate. Tako je, prijatelju. Tako je, tako je, kako je. E, sad ću da te pitam neke pozicije. Sad ću da ti pokažem, doktore, doktore, ajde reci šta mi je, zaljubljena glava. Pojedeš prijatelju i dama G5 predaš odmah. Tako te volim, tako te ludo volim, ali reči dve, ne mogu reći sve to što... Uhvatio se za tikvu. E, sad ću ja da se uhvatim za tikvu. E, sad ću ja, prijatelju moj, da se uhvatim za tikvu. Dama H6 prati mat. Ako pojedeš tu, top H1 i top H6... U nekim pozicijama ću da te demontiram. Samo da razmislim što se kaže. Samo da razmislim što se kaže. A to B5 ima LC3 među potez. Ali imam topa 5. Znači to B5. Top B5. I na LC3 topa 5. I kad pojedeš tu, pojedem tu. To je čista figura više. Ali imali skjer, brate. Dođi kod Dekija zemljače, vodiću te mala na more. Tako je, prijatelju. Sad ću da ti ja, prijatelju, pokažem zašto sam ja doktor prepodne i popodne, brate. Baci to đubre, brate. Baci lec, sve niz reku, visiš tu. Tako je, e sad čime uzeti? Sad je diskutabilno čime uzeti. Nikad nisam znao. Ajde ovako, top D4, topa 4, puče na 7, brate. Tako je, prijatelju moj. Hoću da te vidim da se grčite. To hoću da vidim, topa 4 kad nabodim, hoću da se grčite protiv mene. Tako je, zemljače.
Hoću da vidim prijatelju da se grčite protiv mene. E tako. E sad možda igramo dalje. Sad prijatelju možemo da igramo dalje. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čekaj. Top B5, LC3. Top B5. Deki, brate, moram da idem, izvini, popodne. Svako dobro ti želim, čuvaj se, vidimo se. Ne da mi čovjek C4 da nabodim. Ne da mi zemljak C4 da nabodim i da se prepakujem. A ja ću pratim C4. Laku noć, svako dobro ti želim, čuvaj se, molim te, ako mi nisi zapratio, molim te, zaprati me, do neba ti hvala, čuvaj se, svako dobro ti želim, vidimo se. Ne, hoću C4 dovedem kralju igru i polako, brate. Hoću C4 prijatelju i nemam gde da žurim, razumeš? Da, veruj mi, to mi ne treba, znači, jednostavno, nabodem C4, priđem kraljem, B4 i polako idu svi. C4, B4, B5, B4, C5 i polako. Svi polako idu, pazi. Znači, 2 na 1 majoritet na krilo. Zašto bi igrao na ovoj strani da nisam jači, što se kaže? Pazi, vidi, po sedmom redu ne smije da mrdne topove jer visi taj. Znači, mora da razmisli što će da igrati. Mora ozbiljno da se uhvati za tikvu. Dobro, imaš pravo, ajte. Imaš pravo, prijatelju moj. Dobro, C4 i uđem kraljem. To smo se složili. To smo se, prijatelju moji, složili. Da dođem kralje na C3, B4, B5 i polako. I B4 još jednom u tikvu i polako. Dobro, idemo ti svojim putem, ja svojim putem. Pa da vidimo. Desi je R1, P, donja crta, 18, poštovanje. Poštovanje, kako si, što radiš? Nadam se da si dobro i tako bliže, šire, dalje, gori, dole. Vidimo kako čovjek igra neke pozicije. Prosto. Moje pitanje, kako ti, prijatelj, igraš neke pozicije? 3, 6, 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 2, 3, 6. Da kažemo, tu je negde, da kažemo, možda jednaka pozicija, možda sam malo prijatniji, ideja mu je D5 u tikvu. To ću da pojedem i C5. To ću, prijatelju moj, da pojedem i C5. Hoću, idem svojim putem. Ali pazi, lakše će njemu kad nemaš tamo ništa na onoj strani. Pa dobro, prijatelju, nemoj ti da brineš. Hvala tebi puno, prijatelju moj, što ti brineš. Ali nema potrebe da ti brineš, kako se zove, za neke pozicije, jer ću ja ga voditi na more ovde, znaš? Pazi, nabodem C5 i vodim ga na more. Nema veze, zaboravi, ne igra on to što sam mislio. Dobro, izvini, dobro večer, prepodne. Gde si prepodne? Sunce ti poljubim prepodnevno. Čekaj, stani da ga malo čačnem ovde. Čekaj, prijatelju, malo ću da te čačnem ovde. Gde si dobro večer, prepodne? Tako je, prijatelju moj. E, sada, možemo ti ja, prijatelju moj, da kokamo kokice iz te strane. Sad ide drugi top, pa prebacivanje preko šestog reda i sve što je na šestom redu ću da pojedem. To budi siguran, pađi šta ti deki kaže. Znači, kad nabodem topa šest, jedi dene, nemoj da si gladan. Dobro, imaš pravo, prijatelju. Imaš pravo, prijatelju moj. Dobro, pretim da pojedem ceo šesti red. Da, brate. Znači, ceo šesti red pretim da pojedem. Samo ovako. Pa nemoj, gde će zemljače sa mnom uz maja, to bolje da se uvatio za trofaznu žicu, zemljače, ja da ti kažem, pojedem tu, pa tu si dobija komačka miša, deki kad može igra, može, dogovorit ćemo se, pojedem tu, pojedeš, i G3 udarim bananame na Franklina jednog, možda mogu to da igram, možda, pojedem jednom, hajde vidim šta je vidio zemljaki, pošto ja ne vidim, pazi, očoravio sam, pa nemoj, očoravio sam, sunce ti poljubim, dođi ko deki, jedite, neće tebi deki ništa, veruj mi, jedite, gričko, mičko, jedi, dene, nemoj da si gladan, i ce ode na vrata, da, brate, uzmeš na G4, ne na F5, pa dobro, šta sad, šta će nošiti da mi pocrveni u ovoj poziciji, šta, jedite, haha, Bruce Lee, malo ječe Tarzan, daj, prijatelju, daj, možda sam i to pravo si. Ali dobro, ja ovo ću da ga vodim na more šta. Ali dobro, top D6, pojedem i baciš tu džubre, ali tako je ti. Top D6 i baciš tu džubre, pa svakako dobijena pozicija. Top D6 i baciš tu džubre. I C5, C6, idu dvojica i milojica. Izvini, to je, bi trebalo da bude lako dobijena pozicija. Trebalo bi da bude, prijatelju moji, lako dobijena pozicija. Pojdi, ja idem svojim putem, ti svojim, brate. Ajde, svako svojim putem. Svako svojim putem, prijatelja, ti dokazuj. Svako svojim, samo pazi, sigurno ima neke fore. To smo se složili. Uvijek postoje
neko može da prati modu, a ja nemam para ni za vodu, i ti imaš mene, i ja imam tebe, i zajedno, jači smo od stene, tu, šah, isteram damu, eti. Zanimljivo. Hajde priđem jednom, eti. Da si moja devojčica, živjela bi ko kraljica, danju ko kraljica, noću ko kravica. Ej mala malena, srce si mi zavela, ej mala malena, srce si mi zavela. Čekaj, nećeš, te odvedem na more. Pozi, ceo sine, mora na vrata da izađe, pazi. Ovde mi je jedina nada. Dobro večer, deki, kako ide? Daksa, bre, desi zemljače, zezete ga, njegov kralj nije dobar. Pa dobro, šta da radim, djeci? Vidiš kako je pozicija nastala, možda sam izgrešio, možda sam trebao malo bolje, jer moj top je aktivan na C6, ja sam ga dao za njegovog top C6, top D7 i kraj, to si upravo što kažeš. Kako se zovem, nisam možda trebao da promijenim moju najjaču figuru na C6 za njegovog lošeg topa na D7, to je bila loša odluka, pazi, to je baš bila loša odluka, jer sam mu dao neku šansu što se kaže, ali ovde nema šanse, da kažemo ni na mapi, ali dobro, da kažemo ima nešto. Možda muti vodu, što se kaže. Ali nisam smeo da odigram top D6. Dobro, ovo moram. Tu moram i top H1. To moram. Dobro. To smo se složili. I to smo se složili. Pretim B6. Bravo, Dene. Bravo, Dene. Daj čoveku, sve mu daj, brati. Daj čoveku da nije gladan, Dejanet. Pa dobro, idem polako. Idem polako, ali sigurno idem svojim putem. Neću da izgubim ovo, sunce ti poljubim. Šta sam ja uradio iz one pozicije? Šta sam ja uradio iz one pozicije, sunce ti poljubim? Neću da izgubim ovu poziciju. E, moj Dejanet! Gubim ovo glad, brate. Pazi, ovu poziciju gubim glad, sunce ti poljubim, Dejanet. Pazi, ovu poziciju glad gubim, brate mili. Daješ mu, da, brate mili, mnogo dajem ljudima, to si upravo, eti. To si upravo, prijatelji moji, mnogo dajem ljudima, pazi. Pazi, ne malo, nego mnogo dajem ljudima, brate. Sad će da me dobije lako čovjek, brate. Sad me zemljak lako dobije, još sunce ti poljubim. Sad me zemljak, imao si top 1 umjesto kralj C5. Nisam vidio, brate. Izvini, nisam vidio, brate. Dobroveče, Nikola... Drumer, dobroveče, iskoristio šansu, znači dao sam čoveku šansu što nikad u životu ne bi smeo, brate, da uradim. Dao sam ljudima šansu, dajem im, šanse im dajem, za sve pare im dajem, brate. Ali dobro. Čekaj da vidim gde će da stane, brate. Čekaj da vidim prijatelju moji gde će da stane, brate. Čekaj da vidim prijatelju moji gde će da staneš za početak. Samo za početak. Tu ćeš, to je dobro, brate. To je dobro. Nemam C7. Nemam C7. Pa dobro, drži vodu, brate. Malo tamo, pa vamo, brate. I na kraju remi, sunce ti poljubim. Iz one pozicije, toliko sam se drao, vrišto, iz one pozicije, da mi lik remizira, da nema leba da jede, brate. Da lik nema leba da jede, da mi remizira čovek, brate. Skandal, brate. Ali stvarno skandal. Skandal, brate, stvarno skandal, brate. Majke mi moje rođene, skandal, brate. Tu, neko te zove, tu. Stvarno skandal, brate. Humanitarno veče, brate, dajem ljudima, ponovo sam počeo da dajem ljudima, to me nervira, iskreno ti kažem. A da, to si upravo. Dajem mnogo ljudima, dajem, brate. Mnogo, ne malo, mnogo. Tu? Šta ćeš ti na to da igraš? Ajde vidimo šta ćeš na ovo da igraš. Visiš ko lustre. To si upravo, et. Da jesi upravo, jesi. Da visim ko lustre, visim ko lustre. To si upravo, et. Da visim ko lustre, visim ko lustre. To je neosporno. Pazi. To je neosporno, prijatelju moji, da visim kao luster, joti. Pa stao ćeš Remi, stane, razumem, joti. Remi, razilazi se. E, moj Dene, joti. Da, ja sam običan čovek, to si upravo.
običan čovjek sa srca dva, verujte to sam ja, kod mene može sve. Draw by repetition, maybe, maybe, I don't know, maybe, will we see. A srce samo ovako, dum, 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 možda mu padne, možda se čovjek uvati za tekvu. Dobro, zemljače, navalio si, sine, dobro, Remije, ajde, Remije, ko da ti da Remije. Strašno, iz koje sam ja pozicije ušao ovo da se ja borim za Remije. Da mi je top na C6, top na A6. Što je ovo, sunce ti poljubim? Što je ovo, sunce ti poljubim? Top C1 i C7 će tu dama da izađe da nije sama, brate. Skandal, brate. Skandal, sunce ti poljubim. Skandal, brate, moj rođeni, skandal. Tu? Top C1. Definitivno top C1 pretim da izađem na vrata s ovim zemljakom. Ajde, brate. Pa ajde, hoću tu da stanem, brate. Samo pazi top C1 i top C2. Dobro, ako pojedem, damu isteraš. I dam top C4 šah. Pomeri se. Pomeri se. Ili neću, kako da izvučem damu? Onda će da mi da šah ovde. Onda će zemljak da mi da šah ovde. Dobro, ajde šah tebi. Ajde šah tebi. Dobro. Ajde drži vodu, brate. Pa tebi šah, brate. Meni dobiješ u plaće. Čekaj, moram da se grčim, sunce ti poljubim. Čekaj, prijatelju, moram da se grčim. Moram da se grčim, zemljače. Ajde tebi šah jedan, a jesu si ti meni dao šah, nego ajde ja tebi da dam jedan šah, jevati. Da ćeš, da te ja pitam, ej da te pitam, koji je to ritam, ej da te pitam. Jedan za prepodne, zemljače, i jedan za popodne. Grči za jedan. Tako je, prijatelju, pazi kad nek mi nosić po crveni, jevati. Pazi, prijatelju, nek mi nosić po crveni, jevati. Pazi, prijatelju, nek mi nosić po crveni, jevati. Nisam vidio, brate. Pazi, pretim da izvedem damu. Pazi šta radiš. Pazi šta radiš. Dođi, da ti uzme meru. Veruj meni. Pa dobro, šta da radim, brate. Pa nisam vidio, ešto nisam vidio. Nisam gledao, et. Možda čak i pobeda, et. Čekaj, možda ću da ga pobedim sada. E, sad ću da ga vodim na more, brate. Ako se zezne, to si upravo, ako se zezne, mogu da ga vodim na more ozbiljno sa C7, pazi. Što radi ovi zemljaki? Ovi se mene ne boji, brate. Prijatelju, sad možda batiš ovaj mnogo brz, brate. Prijatelju moj! Lepo upotreba zvezdice, zemljače. Da, svaka ti čast, zemljače. Tako se, znaš, sad pojedem ovog, idu dvojca, brate. Što radi ovi zemljaki? Pojedem tu i dvojce na šestom, vrede topa, prijatelju. Ako ti trebaju završnice, dođi. Dođi, kod Dekija na završnice. Dođi kod Dekija na završnice, da nikad nisu da, brate. Pa nemojte. Dođi kod Dekija na završnice, zemljače. Grčko i Mičko, dođi kod Dekija na završnice pre podne. Dobro, imaš pravo, ajte. Imaš pravo, ajte. Čekaj. C7 i B6 i... Čekaj, samo tako. Kako dobiti, brate? Kako dobiti partiju, sunce ti poljubim, Dejanete? Kako dobiti partiju? O, dobro, ovo je polako. Pojdi polako, brate. Ma ide mi lanči, nosim sad sa sobom, brate. Pa ti prijatelju dokazuj, brate. Ma idu, ide mi lojica, et. Ide dvojica, ide mi lojica. Good game, dobio tasem, piši, dobio tasem. Sunce ti poljubim, 200 poteza, žilav lik, je, nema u čovjek da ga dobije partiju šaha. Good game, sir, jut. Grči se, Dejane, sunce ti poljubim, 200 poteza iz ove pozicije, majko moja, brat, uvati se za tikvu, brat, za tikvu se uvati, brat, strašno, brat, iz ove pozicije da se prekrstiš, sunce ti poljubim, da mi stop stoji na C6, ja iz ove pozicije, ej, za malo da me čovjek odvede na more, pazi, pozicija vrhunska za igru, iz ove pozicije ja uđem da kažeš, pazi, ovog za prijatelja neće nerešen igra lepo. Pazi, iz ove pozicije gde stojim kao grom, brate. Da, znači, kao grom stojim. Ne treba mi analiza. Ovo ću na svabu razvojeti. Dobro, znači, top D6. Znači, nevjerovatno, samo vratim topa nazad i opuštim šah igram, priđem kraljem. B5, vratim topa nazad
i totalno opušten, imam mnogo slabosti, ima, ne može da izdrži, brate. Ode da spavam, pa se gledamo sutra. Svako dobro, druže. Good game, good game. Čuvaj se, svako dobro ti želim. Pa se čujemo, pa se vidimo, eto. Čuvaj se, pa se čujemo, pa se vidimo, eto. Dobro, super, eto. Igrali smo još jedno veče na chess.com. Igrali smo partije na, kako se zove, 10 minuta. Dobro, to je, da kažemo, to bilo, možemo sada diskutujemo, da pričamo. Laka noć, Mission Fail, laka ti noć, druže, laka ti noć, hvala ti puno na podršci, hvala ti puno na svemu. 2, 4, 6, 8, 9 partija smo odigrali, da kažemo, to je okej, sada možemo malo da pričamo. Laka noć, MR, Buba, hvala ti puno na podršci, hvala ti puno na svemu, čuvaj se, svako dobro ti želim, i tako dalje, eti. Sada možemo da komentarišemo. Gde ste ljudi, kako ste, što radite, nadam se da ste dobro, drži prži preko Ibarske magistrale, i hvala puno, nosi me, vodi me, ne pitan kuda, molim vas, zapratite me na YouTube, DTCS, na Twitchu, TASFD, jubilej, danas prešli smo 900 na YouTube, prešli smo 500 na Twitchu, 902 na YouTube, sledeća stepenica, 1000 na YouTube, 1000 ljudi, koji me prati, gleda, dolazi na stream i tako dalje, i tako dalje. Do neba vam hvala na podršci, do neba hvala na svemu što pratite moj trud, moj rad. Samo da pozdravimo Lepomire, Lepomire, gde god da si, svako dobro ti želim, meni zemljače za volanom, samo teraj desnom stranom. Hvala ti puno na podršci, hvala ti, hvala za sve, sutra s tobom neću biti. Hvala ti Ivan Rapala, hvala ti do neba što dolaziš na stream, hvala ti na podršci, svako dobro, čuvaj se, pa se vidimo sutra, naravno, ili kad god možeš dođi, naravno, uvek si dobro došao, naravno, ima tu dosta ljudi s kim hoću da sarađujem, da vidimo, napravimo saradnje i tako bliže. Laka noć, laka noć, znači, polako li sigurno gaziš ti ovi šah, pa igram, gospodine, neke kokice, laka noć, veliki fan, juče IM, da, da, danas CM, juče IM, pa igram malo, gospodine, neke moje pozicije, kao što ste vidjeli, ako niste vidjeli, molim vas pogledajte na mom YouTube kanalu DTCS, imate partije i protiv Amatera, i protiv Intermajstora, Fidemajstora, Velemajstora, da, na stotine partija, znači možda vam se nešto svidi, da, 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 do neba hvala, do neba hvala, molim te podeli na što više ljudi, da me što više ljudi zaprati, dođi na moje kanale, i tako dalje, znači, ako nije problem. Pivo! Šta ima to cokova? Pa pivo, veliko, sunce ti poljubim. Strašno, brati. Još jedno opušteno, prijatno veče, kao što je uvijek bilo, kao što će uvijek da bude šala, druženje, zezanje, radimo, upoznajemo nove ljude, sarađujemo i tako dalje, i tako dalje. Tako svaki stream treba da bude, tako je svaki stream bio i tako će svaki stream da bude. Halo ljudi, da li ste tu? Nije mi pukao internet, nije, dobro. Da li ste tu ljudi? Vidim da je 30 ljudi na streamu, slobodno pričajte, neće ti deki ništa, prepodne, popodne, ujutru, večer, preko Ibarske, i tako dalje, i tako dalje. Da li ste tu ljudi da pričamo, ili da polako, što se kaže, motaj kablove, gasi stream, i tako dalje, i tako dalje. Pivo! Halo, da li ste tu ljudi, šta zašava? Nema ljudi, otišli su ljudi, spavaju, da, sutra se radi, i tako dalje, i tako dalje. Ali dobro, znači to je to onda. Super, svako dobro vam, može blitz 3 minuta. Pa dobro, ajde. Na kom sajtu? Ajde da ti ispunim želju, jako neom. Na kom sajtu? Može na chess.com? Može na chess.com, imaš nalog na chess.com? Ajde da ti ispunim želju, brati. Ajde da ti ispunim želju. Koliko partije želiš da igramo? Do jutra želiš da igramo, a? Ili ne? Ajde da ti ispunim želju, već. Jeli, jako nemam. Gde si Zlatokosi? Ajde da ispunimo želju čoveku. Čovek je pitao da li može. Imaš nalog na chess.com, samo mi to reci. Pa to je Zlatokosa. Ajmo, zemljače, da vidimo. Ajde, challenge-uj me. Ajde, challenge-uj me. Unrated, naravno. Ako može, i to je to. Pivo. Hvala puno, ajmo prijatelji moji, good game sir, welcome to stream sir, disarmi, pozdrav disarmi, igraj jako neom, da vidimo kako ti igraš, šta igraš, zašto igraš, i tako dalje, i tako dalje. Da li si tu, imaš pravo da odigraš potez,
pre podne, popodne, ujutro i uveče. Koliko si partija planirao da igramo? 2, 3, 4, 5. Si tu, hoćeš da igraš ili nećeš da igraš? Dobro, možda neki drugi dan. Dogovoreno, druže moji, ja sam želeo da ti izađem u susret i tebi ili bilo kome, nije problem, možda neki drugi dan, pa neće čovjek da igra, nema veze, igraćemo neki drugi dan. Dobro, super, to je još jednom bilo lep stream, dobar stream, šala, druženje, upoznao sam nove ljude, nadam se saradnji sa svima vama, da bude kanal što veći i veći, da što više ljudi dolazi na moj kanal i tako dalje i tako dalje. Molim vas, zapratite me na YouTube-u DTCS, na Twitchu TASFD, do neba hvala svima na podršci, na pratnji, što dolazite na moj stream, što ste mi donirali novac i tako dalje i tako dalje. Svako dobro vam želim, čuvajte se, laka noć svima, pozdrav, prijatno, hvala puno.